I know you're gonna dig this. Možeš da ispuneš budala pred kamerama, ali o tome ćemo posle završetka emisije sa mojim saradnicima. To čak svi radimo isti posao. Znači, Drama Delight, Bođa, Uroš, specijalni gost, kako, imaš neko umetničko ime? A? Samo Gaga. Ili Ga, ono, na kvadrat Gaga. I sa nama je jedan takođe mladi umetnik, kao što su bili mladi ovi momci prošle nedelje. Želim pre svega da zahvalim se ljudima na lepim kritikama i popravljamo se iz četvrtka u četvrtak. Naš gost je obećao da će već za sledeći četvrtak da nam kupi neke kamere i neke stvari, ali dobro to. Šalim se. Ćao, Dalibor. Dobro jutro. ja prvo moram da kažem, ne, nisam ja mlad kao iz prošle emisije, ja sam malo mlađi. A ti si malo mlađi, da, dobro, ti si već ta neka srednja generacija kad bi gledali ovaj drugi svetski rat. Jeste. Kao ja. Koliko se znamo, predugo. Da ne počnemo kao ove devojke, kao... Ja, kako beš, during the World War. Da, during the War, ali ono... Ne želim da znam koliko se znamo, ali od čega želiš da počnemo? Ja sam munju i... Pokušavam da se računam koliko se znamo, ali ne znam da brojim. Dobro, dok se probudiš, čovjek leže oko 5:30 ujutru, tako da ne zamerite. To. Ni meni, ni njemu, ja ne spam, on kasno leže, tako da u proseku sarma. Ali, pitao sam Munju i Mašalu kad su prvi put, šta su prvi put, čuli u životu, ne znam, nebitno sa koliko godina, nego da su čuli da im neko rekao ili da su se znali da je to hip-hop. Ali ne bi... Baš pesma, ono. Ne bi, vidi, što se pesme konkretno tiče, ne bi znao šta ti kažem, zato što pre nego što sam se stvarno zainteresovao za hip-hop, sam čuo, ne znam, i Public Enemy, i da li je pre toga bio i De La Soul, nije De La Soul, ne sećam se više šta je bilo, ali Public Enemy sigurno, ali pesma koja me vezala za hip-hop, ili album koji me vezao za hip-hop je Straight Out Compton, N.W.A. Dobar drugar iz osnovne škole koji je u nekom trenutku otišao za Švedsku, živio je tamo, on je došao u nekom trenutku, čini mi se to bila 90. godina, došao u nekom trenutku u posetu i sve to i doneo mi jedno desetak ploča, između ostalog i Straight Out Compton, i kao tu ploču sam stavio, kao pustio, bio sam u zonu, kao to je to. Da. To je bio neki kraj 80-ih, ili tako? Pa 90-a, ja mislim. Pa to, negde taj prelaz, 8-9 decenija prošlog veka, da ne računamo kada je to bilo, a to je bio stvarno legendarni album. Tu su još bili na okupu. Da. Sa Izijem i cijela ona originalna ekipa, i Siren, Dre, Ice Cube. Jeste, i ceo album je bio fantastičan, ono kao i zvuk kakav je bio, i tekstovi. A to je bilo nešto novo u to vreme, mislim, realno, to je bio neki gangster rap. Pa potpuno novo, jer nisam imao prilike da čujem, da, nisam imao prilike da čujem bilo šta slično od... Reci mi samo, pre nego što nastavimo, kafa, Coca-Cola, šta? Kafu ne, može neka kisela, Coca-Cola, šta god. Može. Kisela Coca-Cola onda. Jedna kisela Coca-Cola. Nisam znao da to postoji, ali dobro. I dalje si krenuo to polagano da proučavaš i odlučio si, naravno, koji, vjerojatno svi ljudi koji su bili zaraženi tim virusom, kao i što da mi probao i ja, je li tako? Pa da, ali opet i to je bilo onako malo... Nekako su se sklopile kockice kako treba u tom trenutku. Ja sam u to vreme već bio u muzici na neki način, interesovao se za muziku, već sam imao neki rock band. Nisi puštao muziku, nisi bio u tim pričama, znači samo isključio muzika kao... Opet sa tom nekom muzikom koja ima veze sa hip-hopom sam bio u nekom kontaktu, to 88, čini mi se, breakdance, ne znam šta, ali nikad nisam razmišljao o samoj muzici kao je hip-hop, to je ono što me interesuje. U to vreme sam stvarno slušao sve i svašta.
I imao sam neki rock band, bio sam pevač tog rock benda, ono srednja škola. I imao sam čak i neke demo snimke koji su možda imali neke dodirne tačke sa repom. U stvari, eto, repovalo se, grupa se zvala Eine Schweizier. I imali smo pesmu Twin Peaks Rap. To je bilo na nekim domaćim... Bilo na nekim listama, da čak smo bili jako Radio blizu. Beograd, Studio Bay, bilo šta. Radio Pingvin, radio, više ne znam gde su sve te bile neke demo liste. I na nekoj od tih demo lista smo nešto pobedili, pa smo bili jako blizu, snimamo album i sve to. Međutim, nas dvojica smo bili kao taj neki... Nas dvojica smo činili Eine Schweizier. A bili smo dosta različiti i to se u nekom trenutku raspalo. Da. Evo, ovaj, da, to sam počeo ti pričam, izvini. Onda sam krenuo na višu poslovnu, tu sam upoznao Coleta iz grupe Ritama Tek. I to je bio prvi čovjek koga sam upoznao u Beogradu, sluša kao ono što ja slušam. Bio sam uznao kao, je li moguće? Dva čoveka u više milionskom gradu. Da, još i više u to vreme, to je neka 91. bila, na primjer. U to vreme je krenulo ono rat i sve ostalo, pa se sve prevrnulo naopako. Od te srednjoškolske žurke više se nije puštala normalna muzika, na tim žurkama se puštali narodnjaci i sve to. Pa onda ja dođem kao ubacim kasetu, za one koji znaju šta znači taj krenuo kaseta. Muzički. Da. Znaš, kao ubacim kasetu i pustim NWA. Sad će neki mlađi slušalci na Google. Kaseta, Maxel, XL2. Kako je ovo sranje. Jel samo može neko da mi isuči ovaj eksterni ovaj zvuk sa laptopa, ono, ne mogu da slušam sebe ni u real time-u, a kamoli sa... Kad kasno. Zakašnjenje. Zvonje, pratim, pozdravljam sve naše gledalce, čat je uključen, stižu pozivi za Grua, dosta ljudi očekamo, imate sa desne strane, naravno, tu mogućnost. Kad smo kod Coleta, Ritam Attack je jedan od bitnijih ljudi u to vreme, 90-ih, ono, dok je Ritam Attack i postojao, i tu smo se ti i ja upoznali, ti si sa Coletom došao u geto. Pa ja mislim da je on mene doveo da i donio svoju politiku. Kasetu na kojoj je bilo Pravu raj. Pravu raj, da. Pa u to vreme sam nekako rešio kao ajde da probam da odradim nešto sam. Čak nije trebalo da budem sam, trebao je bude još jedan tip. Jer meni u startu mi je bilo iskreno malo teško kao da se ljudima predstavim kao solo izvođač. Mm-hmm. Znaš, kao nekako je lakše uvijek na bini ili bilo gdje da imaš još nekog pored sebe. Dobro, u to vreme su retki su bili solo izvođači, većinom su bili bendovi. Da. I napisao sam pesmu Pravu raj, odradio muziku i sve to, i kad je trebalo da se ide u studio, našao sam nekog drugara koji je bio u fazonu, mogli bi mi to, međutim on ispali za odlazak u studio. Znači, tu se čak nije znalo, još nismo rešili koji deo teksta ću njemu da dam da on odrepuje. A sada bi bio bogat čovjek. Da, da. I realno čovjek je ispalio za odlazak u studio i snimio sam pesmu sam i to se ispostavilo kao ono... Da. Bođa me podsjetio, u toj pesmi se pojavljuje, tačnije u tekstu je 17. maj. Jeste. A danas je 16. eto... Još jedna kockica koja malte ne se poklopila, tako? Da, neke stvari, da. Imam čak dvoje, troje nekih prijatelja za koje se ispostavilo su rođeni 17. maja. Da, i ta pesma, ako smem tako da kažem, je urađena negde, ti si odradio to iz sebe, nije baš pesma koju vjerojatno bi želao da sam motiv za tu pesmu i ta neka energija, vjerojatno ti nije bilo drago da, ako bi morao to kasnije u životu da, ali više puta si u svojoj karijeri tu neku energiju, čini mi se, ubacio neke pesme, mogao sam čujem. Recimo, juče sam slušao Srce, meni, po mom mišljenju, meni barem tvoja najbolja pesma, ali sve individualno. I meni jedno. I onda, ide ono, ne znam, kakva je to planeta, kada svako je meta, 96. Ja čekaj. Koja bre? A meni to kao, znaš, kao sveže mi zvuči. Da. 96. to je 23 godine. 24 godine, da. Ali, za Pravu raj, to ljudi treba da znaju, ti si došao sa Coletom, mi smo poslali tu pesmu, nismo mogli da preslušamo, nismo imali mogućnost da se kao ubaciš u USB ili kao čuješ na telefonu ili kao, nego ti si nam donao na kaseti, kao što većina bendova je to donosila, i mi pustimo. I ne znam da li smo radili neki intervju. Ja ne znam da li je bila kaseta ili možda bila ona magnetofonska traka. Ko zna na čemu je to bilo? Možda čak i narezan disk, ali ne bih rekao, 23 godine. To je nekad 92. Ali narezan disk. Za Pravu raj, što ljudi treba znaju, ti si... Treća, mislim. Tad nije u supermarketima, nije postalo ono za rezanje kamere, rezači disko. I
najiskrenije, to stari obožavaci repa znaju, bukvalno su nas ljudi zvali kao ko je ovo, šta je ovo, jebote, kao vrat, pustite ponovo. Mislim da smo mi možda 3 ili 4 puta u toj emisiji pustili Pravu raj i stvarno to vreme je bilo ono kad su ljudi bili zaraženi malo tim novim zapadnim zvukom, MC8-om, Captain Swosphonic, onim čuvenim sekvencama. Da, klavirije, zujalice, pištalice, da. Da, i onda ta pesma, ne znam, odjednom... Evo, ti ćeš bolje da ističeš što je da krenulo treći kanal. Prošlo apsolutno neočekivano dobro, da. Neočekivano. Iskreno, ja nisam, prvo nisam znao koliko ljudi uopšte ima. Kao što su svi bili jeftini. Spot koji, pa mislim da, u ono vreme, realno, sećam se kao da juče bilo da me spot iskoštao 70 maraka. S tim što je 70 maraka u ono vreme bilo ozbiljno para. Da, da. Ali realno to sam platio snimatelja, tipa sa studija B, koji je onog studija B, koji je došao i snimio mi, ja sam imao nacrtano. Gde se snima, šta se snima. Znaš, kad imao sam u svesci nacrtane kadrove sve. Znaš, imao sam toliko vremena posle snimanja pesme, imao sam toliko vremena da osmislim sve. A dobro, onda te se brže izmontira. Onda sam snimio sve to, onda nisam mogao da izmontiram spot. Pa mi je onda Mića Jovanović, koji je bio tada vlasnik televizije Palma, na kojoj se vrtelo, znaš već šta se vrtelo. Da, znam, da. Nije to Mić Jovanović. Mić Jovanović je neko sitan, mršav. Aha, nije, ok. Da, čovjek mi je dao njihovu montažu da smontiram spot i dao mi je montažera. Otišao sam tamo, ista priča, donao sam svesku, jer sam taj materijal već gledao milion puta. To je, znaš, kad si klinac pa imaš motiv, imaš, znaš, ono, želju da, ono, kao iskidaš. Sad si na forumu, ako nemojte pre 7 da dolazim. Pa nije nego neke stvari se zasjetiš, neke stvari iskapiraš da nisu onakve kakve si mislio da jesu ili da će biti, razumeš? I onda onako malo izgubiš i neki motiv i želju da se nešto previše... Ne mrzite, ništa ako ti prekidam, ne mrzite da odeš na koncert, da ovo, da ono, razumeš, da sediš u prvom redu, a sad verovatno i ti kao ja bi vjerojatno seo poželo. Molim vas, mogu da dođem, ali ako možda mi odvojite jednu stolicu sam. Da čujem i kakav je zvuk i sve. Da, i da mogu da sedim onako. I onda je jedan moj drugar, Peđe mi je to rekao, Godfather. Peđe, jedan veliki pozdrav za njega, mislim da živi trenutno u Pragu, nadam se da nas gleda. Šta? Bratislavi. Bratislavi, znao sam se negdje u Evropi. Ne znaš. Da, jedno. E da, sad se sjećam, Google Search se ti zove, to ti je bilo umetničko... Kako? Gaga Google Search je bilo. Google Search, da. To je umetničko ime za novi album. Kaže, kao, znaš šta mi priča Ortak? Ja kažem, šta? Kaže, Gruje dobio, znači, dao sebi ime kao skraćnica od Grubijen. I sad ja jebote kao, ako je tako... Ovo još ti sam čuo mi novi. Ne, veruj mi. Da. Znači, ali nije ni Peđa znao. Znači, Peđa bio na foru čuje od nekoga, znači. Da. Rekao je, znaš, mislim, nije neka fora, ali bilo bi loše sad kao, niko od nas nije, kao današnji, naravno, ni jedan deo samo ovo, ono, bifovi, gluposti, ovo, ono, idem ulicom, pucam i bla, bla. I onda ja kao, aj bolje da ne pitam čovjeka kako je bio gost u geto, ono, ranije. Jer, otko znam, nemam proverenu informaciju, nekako saznam. Međutim, posle, da li mi je Cole rekao, ili kogod ovo, onda su mi rekli da u stvari neki strip, junak, animirani junak. E, ali nije ni to, brate. Nije ni to. Nije ni to. Ma ni to nije. U stvari, cela priča je potpuno ono... italijanski film na RTS-u 2 u neko nebulozno vreme koji niko nije gledao, a super je film, ne znam što, pećinski ljudi i sve to. I sad jedan od likova se zvao Gr. Gr. I kome god sam popričavao film, ja sam istripao da je Gru, i kome god sam popričavao film kao Gru. Jako interesantan film bio, meni u ono vreme je bio super film. A i Gru ime je dobro, kratko, lako se pamti. Da, Gr. I onda na kraju se pojavio neko ko je gledao film i bilo kao, je, nije Gr, nego Gru. I onda neka zajebancija na tu temu, razumeš, i tu je ostalo to Gru. I u nekom trenutku kad sam uradio Pravu raj i kad je bila varijanta ok, kako se predstavim ljudima, Gru mi je bilo ono sjajno. Zato što
to sam rekao već milion puta, nije na engleskom, nije na srpskom, kratko je, lako se pamti, a onda se ispostavi da ima gru strip, onda da, se da, u nekom da. Trenutku posle 100 godina pojavi crtani film sa glavnim nakon koji je gru, pa ne znam, ruska tajna obaveštajna služba gru, pa ne, šta sve ima gru, na italijanskom, pa skraćeno od gru. Na italijanskom je gru, ne znam, kran ili ždral, tako nešto, pa da. Onda krenem na zimovanje u Francusku i naletim na tržni centar koji se zove gru, razumeš? Pa dobro, to je već kad si bio malo popularniji. Da, aerodrom u Brazilu, to su mi sad skoro poslali sliku, aerodrom u Brazilu se zove gru. Znači, mi pričamo sa zajebanim likom, ono, da, ima po Francuskoj nekretnine, pustio sam krake, po Brazilu. Imam, to, kao imam tržni centar. Eto, sad si saznao u da si grubijan. Ali si, mislim da nikad o tome nismo pričali. Inače, kad, samo da vidim šta ljudi kažu, ako imate neka pitanja, izvinite, ne mogu da zaposlim gosta, ali pratim to sve. Pre nego što pređemo na pitanja koje su stigle na Sick Touch studio juče, ti ja sećam se, započinjem jednu novu temu koja je zanimljiva ljudima, kad te niko, barem ja mislim niko od domaćih hip-hop izvođača nije volao zbog onih spotova, barem ja te nisam volao, mislim, u pozitivnom smislu, pesme su mi bile do jaja, ali, znaš, kao najbolje, ono, pozaj mi nešto, ono, njih 10 onakvih riba, ti jedan, ono, polako. Ali to me podsjetilo, kad sam, pričao s Bočom... A? Borio sam se muški. Borio, pa znam da ti je bilo teško. Nego ja, ti si me zvao, sećam se, ja nisam bio kod kuće. A to sam nisi mogao imao si, nameru, da. Sećam se dva naša razgovora ispred džungle. Jedan je bio kad si ti bio žešće pozitivan, jedan je bio kad si bio nešto u maleru. Kad sam radio kao menadžer nešto u džungli, bila je neka R&B noć, ono, nisam puštao muziku, ja nikad nisam bio profesionalni DJ kao ti ili Munje ili ovi oni. Već sam nešto nabadao tu, ne znam, Sonja i ja puštili, pa ja sam, pa tu je bio Aleksandar Kovac. Pa, da, ja sećam si puštao na akademiji. Da, da, na akademiji, u busu, ne znam, još da. Melodi. To smo Sonja i ja radili većinom ono kao poluprofi, znaš, ono, iz ljubavi i u industriji i ne znam već šta. Nešto smo pričali, joj rekao, grujo je, znaš, kao, vidimo ovo devojke, ono, znaš, nešto, Jure, ovo, ono. I sad će se ti se okreneš po meni i kaže, pa jevo te, Džankiću, ako neću sad, kad ću? I joj rekao, dobro, i to što kažeš. Nema više šta da pričamo, ajde dođemo unutra. Ne sećam se toga, ali realno, realno. Da, ali kao, izlazimo malo se nadišnjeg vazduha i kao, ja zapalio pljugu i kao, ne pondu u redu, znači, ajde se vratim unutra, kao nema potrebe više što da pričam. I drugi put, kad si mi rekao, to je bila i Google Search Gaga, GGG, GGG u stvari, kad si mi rekao, jebote, cima me, Saša Dragić, treba da završimo album tipa za mjesec dana, nismo počeli, nemamo ni jednu pesmu. I baš sam vidio da si bio u downu i onda smo imali, eto, sreću da sarađujemo sledeći jedan sam ti ja donao neke tekste za koje nisam mislio da će se svidjeti iskreno, ali ispod je dobro to, ti si te posle to doradio sa svojim tekstom i dalje. Ali tad si bio, čini mi se, baš na nekoj, možda čak i prekretnici, što se muzike tiče. Sjećam, to je... To je u vašem svetu, pizza vegetarijana, sanjao se san. To je već treći album, da. Da, pa meni oko toga albuma... Ali negde je ta prekretnica bila, nisi više bio ni nackli, nisi bio klinac, a nisi baš ni on, znači... Da, to je bilo 90... U stvari, verovatno, 97, taj razgovor i sve, 98. Da. 99. u januaru izašao album, pa pred bombardovanje. Pred samo bombardovanje. Znam da na tom albumu, onako krenuli smo da radimo, ja sam imao brdo nekih stvari koje sam pripremio, brdo stvari, od gomile stvari koje sam pripremio, neke stvari koje nisu radile onako kako sam očekivao u studiju. Onda sam imao pomoć od Jovana, profesor Kixmaler. On je imao super ideje za neke tekstove. U stvari, on mi je dao neke tekstove koji realno nisu za repovanje. Znaš. Da. Ali su mi bili dobri u smislu da od nekog stiha mogu da krenem i da napravim ceo tekst, razumeš? Da. I onda sam, recimo, on mi je tu pomogao oko tekstova malo. Viš, ne mogu sjetim koje pesme, šta sam od tih tekstova... Sanjao sam san.
Sanjao sam san. Više ne mogu da se svetu svetim. I pizza vegetarijana. Ali u principu mislim da, da svi ljudi, u to vreme, sa svim ljudima sa kojima sam sarađivao, bilo muzički ili, ili vezano oko tekstova, da je bila varijanta to čak i ako je dva stiha, ljudi su potpisani kao, da, da. Kao tekstopisci. Znaš, nisam bio ali, fazonu ali kao... Ali drugačije je taj album bio nego u odnosu... Bio je, da, normalno da, dosta da se čovjek razvija, ali... E, ne, ne mislim muzički. Muzički je bio gotivan i dobro isproduciran. Mislim da to je izašao za komunu, ili tako? Ne. Taj album ne. Taj album je izašao za centru scenu. Za centru scenu. Ali nekako je bio zreliji, ali imao je neku notu gde se videlo da, da se ti, bar ja sam to neko nešto razmislio, da se ti ne da ili raskrstio s nekim svojim stvarima ili prelaziš u neku drugu fazu, u pozitivnom smislu. A brate, bile, prvo bile pauza 3 godine između drugog i trećeg albuma, kapiram, za 3 godine, naroče u tim godinama čovjek se onako dosta menja. I ovaj, gledam da sve što radim, da li su to u to vreme bili albumi ili danas, ne znam, singlovi na svakih godinu, dve, pet, nije bitno, da, da uradim ono kako to vidim i osjećam u tom trenutku. Taj album je bio tako, oko tog albuma je bilo mnogo problema. Taj album je sniman u, jed, u studiju Vlada Georgijeva. Vlado je zapalio na more. Toga se sećam jako dobro. Zapalio na more, bio fazon, evo ti studio, nađi tonca koji će te snima. Ovdje ti je svetlo. I kao, na, da, ovdje se pali svetlo, ostalo će se snaći. Da. I onda smo snimali tu, a snimali smo, realno, ja sam, tad su se bito i radili na Atariju. Atari, kad se vratimo u to vreme... Koga je imao? Ko je imao Atari, da. Atari bio ono, ozbiljan kompjuter. Ali kad pogledaš, Atari je imao ozbiljan problem sa, sa tempom, znaš, da ne drži tempo ravan, nego je to ljuljalo malo, znaš, ako imaš pesmu koja je, ne znam, 100 bpm ili 95, on, znaš, to 95 zakači u nekom trenutku. Znaš, ali to šeta između 94 i 96, razumeš? Za 3,5 minuta, 4 minuta promeni, bi to, tražio, ono, i onda smo, onda smo snimali sa pilotima koji su izbačeni sa Atarija, smo snimali vokale u studiju Vlade Georgijeva, pa sam sa tim otišao kod Srđana Babovića u studiju koji je već radio na PC-u. I kad smo se prebacili u PC, onda se ispostavilo da tempo nema veze da se razilazi. To je rad kao, kao, kao da sam repao na zamišljenu bitažu, ono, kao nisam da nisam u matricu, kaseti, pa nisam u matricu, da, nisam u matricu, nego sam repao otprilike kao, znaš, držao sam sebi tempo, znaš. I ovaj i tu smo, ja ne znam koliko smo vremena izgubili na seckanje vokala, dovođenje u bit, pa smo morali neke trimovanje. Stvari, neke stvari trimovanje, neke stvari smo morali ponovo da snimamo, rekao je, ono, lakše mi je bilo maltene ponovo da uđem u studio, sve ponovo da snimim, nego da seckamo ono, znaš, kao frazu po frazu možda i da bi manje vremena izgubili. Te, pa sigurno. A možda bi neke stvari promenio u tekstovima i pa vrlo moguće, da, akcentovanju, vrlo moguće. Da. E, a sad čekaj samo da ne zaborimo, Bođo, šta su pitali ljudi na Siktač TV-u? Šta su... Recimo, pitali su... Nikola koliko glasova pitao, za Izrael? Da, Nikola je pitao da li će grup ponovo repovati. Da li će grup ponovo repovati, Nikola te pitao. Brate, ne okrećem se ka tebi, zato što je reflektor tu i onda kad, da, da, da. Kad pogledam u tebe, onda posle Džankića ne vidim. Što nije toliko loše. Tu je Gaga, odlušću ti do kola. E, kad pogledam u tebe, posle pogledam Džankića, Džankić se prolepša, brate. Mene znači njega. Gasi. Čekaj, koje je pitanje bilo, šta? Da, da ću nagoditi. Pa ne, verovatno, ne, ne, vidio sam verovatno da si, hoću. Pojavio si se sa THC, jel tako? Da, Playna pesma, Plan B, THC, da, ja, da. I to je super ispalo. Znači, meni, meni je dobro to pesma. Produkcijski malo tanka, ovaj, malo tu fali, ali, ali pesma kao pesma, meni ta pesma super. I tekst, i energija, i sve, to je onako baš lepo ispalo. Ovaj, a snimit ću sigurno, ljudi me pitaju kao novi album, novi album. Ja pesmu ne mogu završiti po 3 godine, a ne album. Tako da, pesma će biti sigurno, radim nešto. Tu ima brdo nekih tekstova koje sam pisao ranijih godina. Pa su oni prošli taj test vremena. Znaš, kao ima gomila tekstova koje posle 2 meseca ili posle 6 meseci ili godinu dana pročitam i onda sam kao, šta je ovo? Međutim, ima brdo nekih tekstova koji su mi i dan danas jako, jako dobri. Kao promenim naravno neke delove ili ne znam šta, ali su u principu ta neka osnova je dobra. I ovaj, u fazonu sam da snimim to. Sad snimam neku pesmicu koje, ovaj, koju eto, radim posljednjih recimo jedno 2 godine. Pa dobro, mislim, pa si stigao do prvog refrena. Problem je što ovaj, iskreno nemam vremena da sednem da se posvetim tome. A ne mogu baš bilo šta. Znaš, kad sam bio klinac, to počeci, šta god da snimiš, ti to izbaciš.
I danas gledam neke klince koji rade tako. Sve što snime, oni izbace. Da, čak i ako je, nije dobro, ma nema veze, snimio sam. To je želja, ono kao samo da krene. A sad stvarno ne mogu, ako nisam ono baš zadovoljan do kraja, ne mogu to da pustim. A nemam puno vremena, pošto sam ušao u DJing i puno radim i putujem non stop, nemam vremena se posvetim tome kao da uđem u studio ili kući prvo, ne znam, imam bit koji sam uradio, koji mi je dobar, ali još treba se radi na njemu. Mm-hmm. Snimio sam prvu strofu, prva strofa mi je super, drugu sam snimio, nisam zadovoljan kako to zvuči. Refren još uvijek nisam uradio, imam refren u glavi, ali kapiram da ću to... Ma do kraja godine moram da završim. Dok ne ođem u Evropsku uniju, otprilike. To. Ali ne, iskreno nemam više, nemam tu želju da se nešto sad pojavljujem negde, da pravim... A čekaj, ta želja, nemaš želju za dokazivanjem ili ti je cimenje? Nemam želju za, nemam želju za dokazivanjem, nemam želju da se takmičim sa ovim što se danas dešava, jer ne vidim sebe u celoj toj priči. I realno sve to što snimam sad, posljednjih par godina, snimam onako za svoju dušu. Znači, samo u smislu za svoju dušu da kao snimim, okačim na YouTube i to je to. Nema promocija, nema gostovanja po emisija. Odradim par emisija koje su mi okej. Recimo 90-ih sam imao problem sa gostovanjima što se tiče hip-hop publike. Imao sam problema jer sam gostovao po nekim emisijama gde mi realno nije mesto. Da, da. Ali, kad pogledaš realno, ja u to vreme nisam bio u fazonu hoću da snimim pesmu i kao meni je pesma super i ne interesuje me niko drugi. Bio sam u fazonu ja hoću da ljudi čuju ono što snimam. E sad, nekom će se svidi, nekom će biti bez veze, nekom će biti odvratno, nekom će biti super, jel tako? Ali sam želeo da to što radim predstavim ljudima, ne ono kao sad mojih pet drugara me tapše po ramenu i kao, brate, dojaja ti ovo. Da, i u kraju te i znaju onda, i slušate kad se vidite. I Keva kao u frijenskom salonu kaže koleginicama kao, moj sin. Dobro je, nije kriminalac, bar se bavi muzikom i to. Dobro mi je dete. Tako da mi je bila mi je želja da predstavim to ljudima. Pojavljivao sam se po nekim emisijama gdje mi realno nije bilo mjesto, ali je to bio jedini način da ljudima predstaviš to što si radio. Jer da sam gledao gdje mi je mjesto, kao pojavio bi se kod tebe u getu i ja ne znam da li je bilo još dvije radio emisije, na televiziji vjerojatno nije bilo ništa. Bio je Sonjin talas i bio... To je bio, kako bi se radio? Juradio, da. Da, i bilo, a tad je već prestalo, B92 je prestalo sa svojim rap emisijima, tad Slonče Mijekor više nisu imali, da. Imali su svoje DJ satove, ali nisu imali klasičnu rap listu, tako da teško i na B92 da si mogu da došli. Da, realno nije bilo gdje da se, i recimo to su bile zamerke kao tadašnje republike, znaš, kao Prodo se gostuje, ne znam, neko nedeljno popodne, ne znam gdje, kao ljudi, to, znaš, kao, Ja stvarno imam želju da mi muzika bude ono kao osnovna stvar u životu. Nemam želju da mi muzika bude hobi. Razumeš? I A sad ne bi došao te zovu u Šarenicu, recimo. Zvali su me više. Zvali su? Da. I to ono originalno. Pa ja više ne znam. Ne ovaj remis. Ne pratim. Ne ovaj remis. Evo, moram ti priznati. Ja stvarno posljednjih jedno 4-5 godina na televiziji gledam crtane filmove sa klincima ili zbog klinaca. Sport. I to je to. Pa nema ništa više, jer realno filmovi, serije, šta god da je, prvo ne mogu da gledam, ne mogu gledam na televiziji, jer kao ide serija, ne znam, četvrtkom uveče ili ne znam šta, da ja kao pamtim kad je, pa sedem da gledam, ne, sačekam da se završi, pa onda skinem sve sa neta i pogledam kao čovjek. Tako da, iskreno televiziju uopšte ne gledam. Desilo mi se da odem u neku emisiju opet neko nedeljno popodne na nekoj televiziji i da kao ima tu još, pored mene, još 5-6 gostiju i da ja od tih 5-6 gostiju, dvoje ljudi znam, ne znam ko su, nemam pojma ko su ljudi. Znači, onda dovedeš sebe u neprijatnu situaciju, znaš, kao tu je neka devojčica koja je, pokud sam skapirao, pevačica, ali ja stvarno ne znam ko je ona. Niti da je pitaš kao, ej, izvini, kao, znaš, ja ne znam, ne gledam televiziju, pa kao, ko si ti, jer ispadneš džukila, jel tako? A s druge strane, opet, ako ne pitaš, brate, onda u emisiji te ona pitaš, šta misliš o novoj pesmi? Pa to na kraju ispadneš nevaspitan, kao, ili kao frajer, ono, kao. Svakako ispadneš nadobudan i nevaspitan. Ja nisam čuo za tebe to. Da. Svakako ispadneš nadobudan i nevaspitan. E da završim samo onu priču o tome kako smo svi bili ljubomorni na Grua, pa čije neposredno na Grua. Prvo da kažem, ti si mnogo, mnogo uradio stvari za hip-hop. Možda mislim da čak ljudi manje o tome pričaju, više tebi pričaju kao individualcu, nego tebi kao čovjeku koji je inspirisao generacije koji su došle posle toga, kao što su, ne znam, ovi sadašnji bendovi, vjerojatno, ili solo izvođači inspirišu neke nove ljude. Ne mislim o
ovom turbo folku i tim stvarima, nego o hip-hopu, onom izvornom smislu reči. I to mi je žao što negde, možda zbog neke ljubomore, možda zbog toga nekih drugih stvari, su ljudi poštovali tvoje pesme, ali u principu nisu neko nešto preterano isticali da nisi ti samo radio za sebe, već i za druge. Ja to znam, to znaju ljudi koji su bili upućeni u toj priči. Da, ja sam posredno ili neposredno uticao na dosta ljudi, u smislu neposredno možda zato što gomila klinaca je odrastala na toj muzici, na Pravu raj, na pesmi Srce ili ne znam šta već, da ne nabrajam, bit će tu, nije bitno, kao druga strana medalje ili tako. Posredno na taj način što sam sarađivao sa mnogo u to vreme klinaca koji su tada počinjali, pa sam pokušao koliko god mogu, koliko je u mojoj moći da pomognem, da li tako što ću da odradim nekom gostovanje ili tako što ću nekog da vučem sa sobom na svoje nastupe, da ljudi opet čuju za njega, da li da možda odradim nekom neki bit, znači ono što sam, gde sam mogao da nađem vremena i gde sam mogao da nađem neki smisao da pomognem, ako je to normalno bilo, ako sam mislio da je to kvalitetno. Da, i radio si i dosta, baš su te Munja i Maršala hvalili, sarađivao si s Munjom, to znam, ali radio si dosta zanimljive koncertne varijante. To su bili u Sunshine, čini mi se, u to vreme, ako pogrešim, izvinjavam se, ali najozbiljnije pripremani koncerti domaćeg repa. Znači imao si DJ-a, koji nije tu bio samo za slikanje, nego je puštao matice, skračao sve to. Imao si Milenka, posle Marka, tako, ili su oni možda čak jedno vreme bili zajedno na Bini? Milenko, prvo Milenko, kako veše, ne, ko je prvi krenuo, da li Marko, ja više se nećem, da mi je bilo. Šta su ti godine, ali, sunce? Da, jedno vreme, ne, pa mnogo je prošlo, vrate, baš ne, znam, puno vremena prošlo. Jedno vreme je to bio Milenko, jedno vreme su bili zajedno Marko Janković 187 da. I Milenko. Pre nego što je Marko izdao svoj album i sve to. Pa onda u nekom trenutku sad, posljednjih ja ne znam koliko godina, Bane Lalić, MVP, pre nego što je izašao njihov prvi album, isto je išao sa mnom dosta na nastupe. I dan danas kad imam neki nastup civnem Bane, tako je slobodan da ide sa mnom, pošto Bane, ko bi rekao, pamti tekstove. Dozvišu. Znaš, to je to. Za te neke uobičajene neke varijante nastupi po klubovima u to vreme, to je bila ta neka standardna trojka ili četvorka. Na mikrofonu sam bio ja, Milenko, Marko kao back vokali i Munja koji je radio scratch. I to smo onako baš puno radili. A na koncertu, recimo u Beogradu, smo imali i bubnjara, imali smo percussion, perkusionista, imali smo, ne sećam se da li bas bio. Bilo onako ozbiljna ekipa. Sad kad pogledam, to je bio čak televizija Palma, kako se to, Mat produkcija čini mi se da se zvali. Mat produkcija izdala videokasetu koja je bila vezana za taj koncert u Beogradu i gomila tu nekog materijala koji smo mi snimili kao najavu koncerta ili posle koncerta, neka priča i ne znam šta, i pesme. I onda kad pogledam, u stvari, vidim neko je kačio, čini mi se da ima na YouTube-u, možda se nađe sa tog koncerta, mogu se nađe neki delovi. Taj koncert je bio, ti si bio na tom koncertu, toga se sećam dobro, zato što imam slike sa koncerta, pa da, sam vidio sliku. Taj koncert mi je ostao u pamćenju Rasprodat je bio Dom omladine, je bilo krcato. Da. I onda je bilo na pesme, ne znam, Motherfucking Gru ili ove pesme koje su bile energičnije. Kad ljudi krenu da skaču, krene da nam preskače CD sa matricom. Da. Tako je, to bio, ja mislim, jedini koncert. E, tišina nastupa. Da, to je bio jedini koncert gde sam bio pozvan, ljudi, polako bre, polako, znaš, kao ne možemo uhvatiti matricu. To su slatke muke, mislim. Da, slatke muke. Da. To je oni gori, Dom omladine. To je bilo, ja mislim, 97. čini mi se, neki mart, na primjer, 97. To je bio koncert, tada izašao drugi album. Jel' tako veše? Ne mogu više, ili nije još izašao drugi album? Ti za mene pitaš. Ne mogu se setim. Ja mislim da je 97. bio taj koncert u Domu omladine, a pre toga su bili oni u to vreme čuveni koncerti u prostoru gde sam ja otišao sa Boba Orlić, čini mi se. Viš, nekih stvari se sećam, kao da su juče bile neke stvari potpuno pobegnu. A kao malo sledeći put kad budeš dolazio ranije lezi. Da, odspao. Ili ne spao. Boba uopšte. Orlić je tada držao taj klub koji se zvao Prostor. To je današnji
Jel radi tu danas uopšte? Jedno vreme se zvalo diskoteka XL, pa Drama, pa ne znam kako se to sve zvalo, ali to je ranije bio onako underground klub, dobar. I ozbiljan klub. Da, i znam da sam otišao kod njega kao da se dogovaramo da odradimo tu neki koncert i sve to. Tad su se zavrtile stvari na getu kod tebe. I ja sam realno tada imao možda jedno 5-6 pesama. I onda me čovjek pitao kao koliko ljudi očekuješ, rekao ja stvarno ne znam predstavu koliko ljudi očekujem. Nisam imao ideju uopšte da li će da dođe 20 ljudi, 100 ljudi, 150 ljudi. Međutim, mi smo tu nešto u 20 dana, 30 dana razmaka, dva koncerta napravili. Prvi put je prodato bilo 600 karata, drugi put 800 karata, to je bilo 94. Nešto, ste radili na karte ili? Na karte, ovako. juče smo pričali o lepljenju plakata selotejpom i to, to je bilo to vreme. To je bilo preteča eventa. Čak imam kući negde taj plakat, da li sa prvog ili to je ono beli papir ovako, nije ni A4, ne znam koja je to dimenzija. I tu piše, ne znam, koncert GRU, gosti, plan B, drugi put je bio i Sunshine, Robin Hood je bio... Plan B Ila, da, koji Ritama Tek, koji još bio, ne mogu sad napamet, nema teorije zvuka. Da, to je bilo da brato, ili ti ili Ortak ti napravi ono na kompjuteru, podneseš... Odneseš štampaju ti ono, crna slova na belom papiru. Najjeftinija moguća varijanta, ono, kakve boje, kakvi ukrasi, ta sranja. A stižu nam pitanja, stiglo mi je za Škaba, Škaba će biti gost, naravno, zvaćemo ga. A za tebe je stiglo pitanje da li je tačno, mada ja ne volim taj izraz, da li je tačno da si prozivao Voxa i zašto i da li je to tačno tako nešto. Sad ne znam ko je to pitao, ali zapamtio sam. Da, Nikola Topalović. Direktno ga nisam prozivao. To je bilo, brate, to je potpuno... Ako je da nešto davno... Ne, nebitna priča. Bilo je davno nešto, ja sam sa Đusom imao neki problem, pošto je Đus onakav kakav jeste, ja ga volim, brate, on je takav lajav, jebi ga. Da. Mada stoji da se promenio. Ima trenutke, da, ima trenutke kad krene priča neke stvari koje su potpuno nebuloza. I onda je sa njim bio neki nesporazum gde je on nešto iz potpuno nepoznatog razloga krenuo nešto pljuje po meni u nekoj... Neka žuta štampa u to vreme, ne znam šta je bilo. Pa smo se tu nešto posvađali, sreli smo se, pa sam mu objasnio da nema razloga da mi pruža ruku. Kao, brate, kakav ovo priča, sad ovde pričaš ovo, sad se sretnemo, pa kao je, brate, desi. Što je inače hobi u hip-hop svetu. Da, pa ne, on je, pa dobro, on je tad bio klinac. Ne mislim na Đusa isključivo, nego mislim da ima ljudi koji ti pričaju za leđa i onda kao, brate, desi. Da, toga je isto bilo mnogo. Ali ovo je bila varijanta kao, brate, kak je veziva, prozivamo se to, znaš, priča, A kao beef, kao, da. Rekao, dobro, brate, meni to ne treba u životu. Ja ne funkcionišem tako, znaš, ja to ne vidim na taj način i to je to. Međutim, to, ono, pa nismo pričali par godina, 2-3 godine nismo pričali, onda smo se, ono, izmirili sve to i dan danas to funkcioniše kako treba, hvala Bogu. A Vox, brate, ja ne znam u nekom trenutku, prvo ja nisam znao ni ko je on, iskreno, nisam imao pojma. I znam da tad kad sam se sa Đusom, na Jahori nismo se sreli i imali onako dobar razgovor i kao okej, sve je okej i to. I onda je Vox, brate, ja sam tebe isto, izvini brate, ja sam tebe pljuvao, ne znam, na nekom radiju i to. Ja sam rekao, brate, ko si sad ti u pičku materiju? Da, da. Znači, u inostranstvu je to bilo. A? U inostranstvu, da, da. Da, u to vreme je to bilo inostranstvo, da. I ali se ne sjećao sam ja njega nešto pljuvao, nemam pojma. Znam da je on uradio neku pesmu nešto, da je snimio neku pesmu gde me nešto proziva. Mislim, iskreno, meni to bilo smešno. Dobro, ja ne znam, zvaćemo i njega i tu celu ekipu. Ja Đusa znam 100 godina, on ima, mislim, nekih 14-15 godina i on i njegova tadašnja devojka su bili jako zaljubljeni jedno u drugo. I mi smo radili taj Black Night pokret za Beograd, petkom uveče, noći program od ponoći do 6 ujutru i puštali smo R&B i komercijalni hip-hop, ono što nije moglo u getu. I onda me on uvek zove, 12.05, 12.10, za mene i za moju ženu, rekao, brate, imaš 15 godina, kaže žena, ne, a videlo se da su zaljubljeni, kako je to posle završilo, ne znam. Ali sam ga ja zagotivio, onako, gotivio je bio Full Moon i Shorty, obojice su bili mnogo gotivni. Da, i taj njihov prvi album Full Moon je bio odličan. Oni su nastupali sa Munjom Freestyles na engleskom u emisiji Geto na televiziji Politika prvoj. Kasnije se posle nešto nismo videli, ali dalje imamo ono kao
lepa sećanja na Đusa, nikad nisam doživio. Dobre, ništa dobro, dobro, mi se tu i tamo, sad se sretnemo tu i tamo, da. I ispričamo, razmenimo to neke iskustva i to neke stvari, on vidi na jedan način, ja na drugi način, pa onda kao sedamo pa pričamo o tome. Ali opet i uvijek se dešavaju tako stvari, onda bolje ono četiri oka, pa naravno, šta god. Naravno, uvijek je bolje se tako rešavati. A Đanija, jel si viđao? Đani nisu iz Đanija, nađe. Da kažem ljudi možda koji ne znaju. Ma doba, desio se incident u nekom realitiju, da. Ali, mislim, to je glupo, zato, baš je onako, bez veze, mislim, stvar koja, eto, nažalost, desila se. Ali glupo je što mislim, to posle toliko, što sad kažu, postalo viral, da su ljudi to posle kao stavili po novinama, po onome, pa je onda, naravno, posle to i neko okačio na tjubu. Na dobro, to je i normalno da novinari, znaš, kao od sitnice naprave ono slona, ili tako? Od komarca magarca, što se kaže. To, ali u principu neka stvar... Dobro, on kao poludi, on se zakači sa svima, ono, ali... Ma, meni je krivo što se desilo, ja sam s njim bio u jako dobrim odnosima i razlog zašto je došlo od toga, ja stvarno nemam pojma. Ali dobro, eto, desilo se. Ja dalje mislim da on barem čovjek za promenu od tih poznatih ličnosti i ljudi koji su imali milione u džepovima, bar iskreno, onako, ništa drugo sad, koliko je dobar i nije, ja ga ne poznajem, tako da ne mogu da se... Čovjek nije tu, pa nećemo njima pričati. Sad da krenemo neke svetlije teme, za tebe svetlije, za mene tamnije. Pojavi se spot, neću da pevam, je to Marija Mihajlović beš? Biću tu? Da. Ne, Leontina, da. Kao si me zbunio, sam još više nervira ta pesma. Ovo za tebe, uvek vidim. I ja gledam, mislim, tad sam ono ipak skapirao da sam 100% heteroseksualac, jer ja tebe uopšte ne pamtim za tog spota. Sa prvih 4-5 gledanja nisam, verujem. Kako se zove... Ne boj, kako se zove... Nigor. Jesi komšija, ljubač. Znam da je to bila greška, ali vi ste ostavili tako... On se prirodno nasmeo, ali tako... Ne, brate, nije bilo greška. On je došao... A nekad je teo da kaže tu rečenicu, je rekao... Jeste, ali to je čak bila ideja, viš, to sam potpuno zaboravio. To je čak u to vreme, kad sam radio pesmu, ja mislim da se ja još uvijek nisam znao sa Nigorom i pokojnim Nebojšom. Da. I bila ideja čak da cimam ramu, jer je bila ideja da se pojavi tip koji je Crnogorac i da kaže gdje si komšija, opet nešto privodiš, a jebaču. I bila ideja da možda Ramba iscim da to snimi. Međutim, u međuvremenu sam upoznao Nigora i pokojnog Nebu. I Nigor je bio, ja ću to, super, ovo. I onda došao u studiju, odradio. Moja vodolija. I otprilike u isto vreme, ja mislim da tu negdje u isto vreme, u malom razmaku smo izdali oni svoj prvi album za Komunu. Kako se zvao prvi album Montenegrsa? Jel nije Tajna Marenda, to je drugi. Nije ni bitno, ne mogu se setim. Paši, sad će ga da izdula. Da neko grup da neki Adoli, ali ne znaš šta je dobro, malo počnem se seći. A nije nego, pa vidi tih stvari da se seti. Ne, znam, to su sitnice ovo. Nije baš lako. Ali u svakom slučaju oni su izdali taj prvi njihov album za Komunu, a ja sam izdao drugi. Svoj drugi za Komunu, otprilike tu u nekom kratkom vremenskom. Retki su ljudi koji su bili pozitivniji u pravom smislu te reči od njih dvojice. Znači, kad ih vidiš ili kad ti gostuju emisiji ili u kad tad u džungli, u četiri sobe. Isti je takav i Nebo bio koji pritom smo on i ja rod. I Igor je... Tajna Marenda, viš, dobro se sećam. Tajna Marenda, da. Dovo si da si poveo, inače... Znaš kao, ti treba možda neko ko, znaš kao, da zaposliš ga? A sada, dnevnik, bio je gru 15 minuta, a sada dnevnik, da. Pa razmotrit ću, možda treba razmišljati već kad smo tih reklama i sve to, da možda odbijemo te tvoje kamere koje ću sam kupiti za sljedeću nedelju, nego... Ne, brate, tako brinu, zbogu si ne svašta. Nemoj se vratim u Beograd, onda Džankić napravio pesmu, ono, bif neki. Obiću si kamere, nisi imao namere. Dobro, to ćemo da... E da, i sad krene pesma. Jedna divna dama sa studija B, koja također, nažalost, nije među živima.
je uvek imala te lepe najave i onda je za neke pesme koje su puštali u paradi album, pogotovo na Studiju B, u završetku pesme kaže kako je lako prepoznati hit na prvo slušanje. Ja sam to zapamtio još kao klinac i zaista sve pesme koje si u životu mogao da čuješ, a da su ti bile gotivne, si rekao kad se završe, to je to. Da, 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 ponovno, možeš da, prepozna, da, repeat, da, da, uvijek ovo. Možeš da prepoznaš pesme. Mišljam, dok sam, imao sam dosta vremena, pošto sam metrovom dolazio do studija, razmišljao sam, jebote, šta da je tad bilo YouTube ili da sad izađe ta pesma? Zanima me koliko bi miliona imala pregleda, kako bi... To je bilo potpuno drugačije, jer ta pesma jeste bila hit, ali opet ti nisi mogao da je slušaš, da klikneš na miš ili da... Da je vidiš bilo gde, moraš ti očekati se pojavi na termin, da, pa neka specijalna muzička emisija na trećem kanalu, na Studiju B, neka lista tog tipa. Mislim da je u stvari tebi najviše pomogla tada MTS, Muzička televizija Srbije, su imali redovno, 24 sata su imali muziku i onu listu. Da, i to i onda se to vrtelo. Da, mislim, da. Nisu ti pomogli, ti njima, oni tebi. Je. To se vrtelo puno, pa mislim, vidi, to je krenulo je po tim nekim televizijama gde si realno mogao da plasiraš hip-hop. Ta stvar je urađena potpuno drugačije od celog onog prvog albuma. Prvi album je ceo bio mračan. I onda, recimo, dok sam radio na drugom albumu, imao sam tri pesme, ja mislim, na albumu koje su bile onako pozitivne, vesele. Jer sam bio u fazonu, ok, sad opet se ponavljam, ali kao naš život čine lepe stvari, ružne stvari, ne možeš pričati samo o ružnim stvarima, da. Razumeš? I, i odradio sam te neke tri stvari koje su bile komercijalne u ono vreme, u smislu da su imale lepu melodiju i kao neku priču u kojoj je mogao bilo ko da se pronađe, znaš. I krenule su prvo se vrte po tim nekim televizijama gde si mogao pustiš bilo šta od hip-hopa. Međutim, sećam se, tad je Pink bio najgledaniji. Sećam se da sam Milici Mitrović odneo Betu sa spotom Biću tu i tu je krenula već priča kako to već ide. Kao, znaš, kao u jutarnjim terminima to je toliko, znaš, da, to, da, da, mesec ne može dana baš je ovoliko, ovo. Ne, nego, znaš, imali su, pa verovatno kao i danas, neku tarifu, koliko to košta se mi to. Kao što danas imaju mnoge televizije. Jer sam čuo različite priče. Ja sam odneo betu i bio sam u fazonu kao, ja sam ovo uradio, pa kao evo, pa vam ako se sviđa, vi puštajte, ako se ne sviđa, nemojte da puštate i to je to. Nikad nisam bio u fazonu, sad ću da platim da bi se to emitovalo. Nekako mi je to bilo onako ponižavajuće. Međutim, ta pesma je krenula toliko dobro, a u isto vreme, izvinim što prekidam, ali moram brzinski. U isto vreme, kako je krenulo, Biću tu krenula na televiziji da se emituje kao spot. U isto vreme na radiju je Petak prošao, ono, nenormalno, ono, krenulo da se vrti na sve strane, paralelno, da? Stereo varijanta, to. Analogno, što bi rekli pametni ljudi. I onda i Pink krenuo da vrti spot, besomučno da vrti spot i realno... Mada, recimo, vidiš, ja sam snimio spot i otišao sam na čuveni odmor sa prošle emisije Simu Munju i Đoleta. Đole Mašala, koji je tad bio DJ i jedan od vlasnika Soul Food, je li tako? No, oni su pravili, to je bila 96. Bilo je čuveno letovanje na Adi Bojani koje je Soul Food. Da, seći. I mi smo snimili spot pre odlaska na more i ja sam otišao na more i vratio sam se s mora i kao odjednom šta god da upališ, kao bit ću tu, kao šta je sad ovo? Znaš, tako sam bio onako prilično zatečen. Pa, mi koji smo ostali u Beogradu i nismo bili zatečeni, preterano. Uglavnom, i sad ja gledam spot i baš su mi ljudi, Bođa i masa ljudi me ono, bilo na foru, još tada, pa da te sad pitam ovako javno, gde ste, tada Saša Dragić bio tvoj menadžer, ili tako? Jeste, da. Gde ste Saša i ti, nisam previše ljubitelj lika i dela Saše Dragića, ali nema veze, gde ste nalazili te devojke? Da li su to devojke vaše drugarice? Da li je to neka manekenska sekta? Ja sam birao sam. Znači, ja nemam poverenja. Da, dođi. Većinu stvari koje radim volim sam da odradim, zato što niko neće to da odradi. Ja zaista ne bi ulazio u tvoj intimni život, što si radio pre 25 godina. Ne, birao. Mene samo zanima koje te devojke birao. Pa vidi, neke pa i za taj spot i kasnije. Znači, Ivana, ponedeljak, 22,
ako ne budem umoran i ako ne budem se spavao. Nije taj fazon, nije taj, nemoj mi podsjećaš, brate, znam da je u nekom u nekoj najžućoj štampi da je u nekom trenutku izašao tekst i kao veliki naslov to, kao bio sam sa svim devojkama iz mojih spotova. Znači, ja to, nema toliko dana u godini. To u životu ne bi izjavio. Taman i da je istina, a nije. Pa to je glupo. Taman i da je istina, a nije, ja to nikad u životu ne bi izjavio. Nisam takav, pa, nisam taj tip čovjeka, razumiješ? U krajnjem slučaju ne bi da ne prizivaš Maler, ono ko ću ti to, kao... To, da mi reći se. O, e sad, ko je to? Onda, sad si me podsjetio. Sad si me podsjetio. Da, ja sam bilo, pa uvijek je bila varijanta, vidi, uvijek je bila varijanta neke devojke koje znam, pa njihove drugarice, pa ne znam šta. I mislim da a neke od devojaka su bile iz manekenske agencije. Ko je to beš agencija? Kako se to zvalo? Marko? Fox. Iz Foxa. Da. Daj bre, ga sedi Gago ovdje. Gago je eksterna memorija. Eksterna memorija. Ne samo to, može ti meri puls. To. Fox agencija, da. Znam da sam otišao tamo i pogledao neke, i mislim da li Cindy ili ne znam koga. Cindy i Ivana... To su, kako se beše posle modelsice, da one su, i još je bila neka treća. Cindy i Ivana Berendika, da. Da. I bile su i bila ona devojka, ona što je sad sa onim, ne sad, nego već 10 godina sa onim ruskim multimilijarderom. Ona nije u spotu. Ona nije u spotu, nije. Ali... Nema ali. Na ali, on ti... Da, taj, to mi mali. Ne, mali, da, dobro, hvala. Kad smo ono rekli da ćemo za ovo gro ponovno, samo to do briši, izbriši zelenu kvačicu, samo delete. Ne, ali znam da si... Ja samo znam. Jeste koštalo, ali vrlo malo. Baš malo. Ali bez zajebancije, ti si jedan tekst podsjetio jednoj od tih devojaka, tamo vožnje po košutnjaku i to. Da sam taj tekst podsjetio. Druženje u kolima i to. To si mi rekao jednom. Srine, negde si izjavio da neka od tvojih pesama, čini mi se Petak, je bila inspirisana tako nekim intimnim momentima sa nekim devojkama. Ne mislim za tu pesmu, nego za Petak. To je nemoguće da bude s tim devojkama, zato što je Petak pisan ranije, jel tako? Ali realno da, svi mi klinci u to vreme, ono kao nisi mogao devojku da vodiš, gajbi ono, Ćale, Keva, neko je imao kući i babu i dedu i ne znam, to braća, sestre, znaš kao ne moš baš. I onda je Košutnjak je bio... Da. U razara si mogo nekako da isteraš od Ćale. Da, Ćale i Kevu, teško, da. Ali dobro. Ali Košutnjak, pa dobro, Košutnjak je u to vreme, pa verovatno i danas. A sad je to kapiram ovim mlađim bendovima, kad ja kažem mlađim bendovima, to govorim u onom pozitivnom smislu, ne mislim ono klinci i te negativne fraze i te priče. Mislim, on imaš na Instagramu, brate, ili onih devojaka, jedino što može možda Murije da ti juriš, što moraš vjerojatno da pitaš da li imaš više od 18 godina, ali ono... Dobro, da. Ono je već uzelo... A dobro, to su generalno to neki sad ono odnosi... I dobro, vi snimate spot, da. Pusti playback. Da, snimili smo spot, odišao sam na more i vratio se sa mora kao zvezda, brate. Eto. A? Evo, naježio se. Čovjek snimi spot sa najboljim ribama u Beogradu, ode na more, sunča se, pliva sa nekim golim ljudima tamo na Adi Bojani, ubi Bože, sve na kone. Nisam nudista, vrate. Ne, nego zezam se ono... Onda je bilo i golih ljudi, da, tako? Da, bilo je. Bilo je. Bilo i Gaga i ti si bila. I Gaga je bila. Dođi sedi, re! Znači, ja sam bila gola. Čekaj dok sam vidim da li sam bila gola. Kao, nije, ali je Slavimir bio gol. Da, ali pazi, sve banditi, ono, Playboy, Who's the Best, da, to je bilo, bilo je sjajno, zato što žurka je uvijek bila i dnevna i noćna, bila je na samom ušću Bojane, na ostrvu samom, i tu je napravljen mali šank, Playboy su bili su Montenegrci, bio sam ja sa ekipom, bio je Marko, Milenko, Limen je bio. Limena sam zaboravio. Stajkić koji je repovao na engleskom, srpskom, italijanskom, na kom poželiš. Da. Nigor koji repuje na svim izmišljenim jezicima sveta. Da. Znaš kao, aj sad na italijanskom, on repuje na izmišljenom italijanskom. Aj sad na ruskom, on na izmišljenom ruskom. Znači, to je čovjek koji ovako u trenutku, znaš kao mu kažeš, krene da priča španski, on krene da priča nešto što stvarno zvuči. Nigor. To stvarno zvuči španski, italijanski stvarno. Da, da. Zvuči italijanski, ne znači apsolutno ništa, ali zvuči tako. I meni je Aleks pričati i zvati ga u goste. Jeste. Pustili smo jedno pitanje i odeš
skuntaš i da popiješ kafu. I bila je varijanta da smo, da popodne već oko 3-4 u stvari, kreće žurka, Playboy uzmu ono, instrumente, ovaj, krenu da sviraju nešto, to neki session, kao ja repujem, pokojni Nebojša, Igor, Đole, Limen, to je bilo, to mi je jedno od najlepših letovanja u životu. To je bilo kako se zove ona, a ne, to je pitanje za mene, jebote. Kako se zove ona kovrđava iz Pota Baby? Opa! Upravo je s nama u studiju. E, ima još jedan, bar još jednom. Ne, da. A znam još neke koji nisu moji. That's all I'm gonna say about that. E, to je ta kovrđava koju ne možete da vidite, ali morat ću da je zovem jedne nedelje da... Što da trošimo ovaj PC ili već desktop, kako se zove? Jer se seća svega mnogo bolje nego mi. Pa to, sva sreća da je tu sa nama. mi ovoga čega se sećamo se ne sećamo, a kamoli ovog drugog. I ti, vi ste tako radili te lepe spotove. Bilo je tu devojaka, divnih, lepo osmišljen spot, dobra podloga, dobra pesma. Vidi, ja sam... Niti je klasična komercijala, ono što su ljudi tad zvali prodaja, mada to meni nikad nije bilo što znači prodaja. A vrate, meni je to bio ono, ono realno pravi hip-hop koji je u to vreme bio popularan, to nešto malo, znaš, sa tim, s tom bas linijom koja je ono funk, nešto pam, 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 pa dam, pam, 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 Zujalica. Znaš, Zujalica to kao ono, zapadna obala u to vreme. I onako, meni to bila jako, jako lepa stvar. E sad, bilo je tu nekih ljudi koji su ono, kao bili u fazonu, kao je, prodao se, krema radi komercijalu. Iskreno trudio se tome da ne dam značaj nikakav, zato što ceo život radim ono što mi prija, ne ono što mi drugi pričaju. Čak i ta priča vezana, to što sam počeo da pričam vezano za te neke emisije u kojima se pojavljivao, znaš, kao svesno sam pravio kompromise zato što sam, pa prilično sam realan čovjek, znaš, znam šta je realno, šta nije realno. I realno u ono vreme je bilo, ako želim to svoje da predstavim ljudima, moram da odem da se pojavim na gomili mjesta gde mi nije mjesto, da se pojavim da bi predstavio to. Jer će se naći klinci koji će reći, ovo je super, kao, znaš, pa će vremenom kao da slušaju, kao što se i desilo na kraju krajeva. A kako se osjećao, recimo, kad neko ti gostio iz različitih vrsta muzike, levo desno, ti kaže, jo, to mi se sviđa, ili ne znam, moj sin to sluša, ili moj unuk, šta Ma, brate, sve mi je to bilo, sve mi je bilo okej, okay, razumeš. Rutina. Trudio sam se da to što ja radim, kao okej, okay, to je nešto što je kao hip-hop ili rap ili ne znam šta. Ovo ostalo sve, kao za sve ostalo imam poštovanje, ali, znaš, kao... trudim se da ovo moje ostane tako kako jeste, da nemam nikakav uticaj sa strane. E sad, problem danas... pomenuli smo Đusa pa smo nešto pričali i on meni kaže, brate, i ti si gostao po nekim emisijama gdje su bili narodnjaci i to. Kažem, brate, jesam, ali ja odem tamo i nisam uradio narodnjak, pa odem tamo da predstavim svoj narodnjak, nego odem, brate, i odnesem, ne znam, pesmu Pravu raj, odnesem pesmu Viću tu ili ne znam šta već. Što je potpuno druga priča. Da. Znaš, a danas su ljudi krenuli da rade narodnjaki da bi se pojavljivali po tim emisijama koje su popularne, koje su gledane. E, dobro si napravio, kako to ljudi kažu, segve ili ono prelaz za moje sljedeće pitanje. Šta je sad rep u Srbiji? Da ne idemo sad, ono... Ne znam. Zapad, istoga, Amerike ili Francuska ili Evropa. Pa znaš šta, u Srbiji se isto... Ajde kažemo ex-Jugoslavija. Isto kao i uvek, brate. Kad pogledaš, i to nije samo muzika, nego u svemu je tako. Znaš, ono što se dešava u svetu, Srbija se na neki način trudi da to nešto malo iskopira, međutim, to obično ispadne nakaradno. Realno kad pogledaš hip-hop, svetsku hip-hop scenu, to je otišlo na neku stranu, onako malo, mislim, ne znam, ja i dan danas kad slušam muziku, uglavnom puštam 90, hip-hop 90. Ili 2000-ta, pa tu još par godina. Pa početak, recimo to, ali uglavnom 90, to prva polovina, ono, 90 do 95, to mi je pa znači... ono, zlatno doba hip-hopa i kao pravi hip-hop. E sad, neki klinac znači da kaže da je ovo danas pravi hip-hop. Mislim, ja to tako ne vidim jer sam video i drugo, razumeš? Neko ko nije video drugo, to je to, znaš. Da, gledao sam, o tome smo pričali preko telefona pre neki dan, gledao sam na MTV-u tog nekog Lil ovoga, onoga, nemam pojma, čak ne znam kojom se muzikom bavi, koliko dečko ima, možda 19-20 godina, nemam pojma, i radio neki intervju, pošto je jako popularan tamo,
Mislim neki Melez, nije ni crnac, ni belac, nebitno. Možda, ali s nekim Indjušana, Southpaw, ono, da, bla, bla. Da. I ovaj, i pitao ga šta misliš o muzici Tupaka. I on kaže, meni to dosadno, boring. I onda tu kao, čak je bio malo bezobrazan i onda su krenuli ovi stariji tamo da prave selfije, da daju intervjue sami sebi preko telefona, da ga, znaš, čovjek je mrtav, leko to je meni kao, malo te neko, to je sranje, kao, to je dosadno. Da. I što najgore, u svojim pesmama on se hvali da su mu tekstovi bez veze, da nema nikog mozga, ali kao uspoje, uzme pare da. I kao boli mu u kome vređa. Pa to je činjenica da je tako, mislim da naročito u hip-hopu ranije su teksti bio na prvom mjestu. Danas je na prvom mjestu to da je bit dobar i da vozi, a ko šta priča, koga boli uvo. Da. Tekstovi su postali onako nebitni. Ba meni, znaš šta, ja kad čujem današnju muziku, setim se, ima neki film, ja ne znam kako se zove film, Sandra Bullock, Sylvester Stallone i ovaj, jel Wesley Snipes, čini mi se, gdje je Wesley Snipes neki kriminalac, Stallone je pandur, pa su oni zamrznuti ne znam koje godine, pa je ovaj ne znam kako se odmrzao i krenuo je pravi neka sranja, pa su odmrzli ovog jer jedini možda ga spreči. I sad u tom dobu, 2000 ne znam koja godina, pandur je ova Sandra Bullock. I sad ovaj kao koji ne može se snađi, kao, znaš, kao sve to lete automobili, ne znam šta, razumeš? I ovaj, u nekom trenutku kao oni sedaju u ta neka kola i ona kao pušta radio ili ne znam šta i na radio kreće tam-dram-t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 am i gotovo. I ovo je kao u fazonu, kao to je reklama, kao to je najnoviji hit, znaš. I znaš da je bio zgranut. E, mene današnja muzika podsjeća na to, kao to je to. Znaš, kao, druga stvar, neki dan vidim komentar, neko mi je prokomentarisao neku pesmu na YouTube-u, ne znam koju pesmu, pravi broj, na primjer. Kao, brate, traje 4:20. Znaš, kao 4 minuta i 20 sekundi traje pesma. Znaš, kao, ljudima je to nenormalno, pošto danas pesme traju po 2 minuta, jer da. Ljudi više nemaju... A druga stvar je, u to vreme si imao pesme u kojima ti neko nešto priča, bre, pa kao, znaš, zanimljivo ti je da ga slušaš od početka do kraja, a danas te priče nema, a muzika opet da ti drži pažnju 4 minuta ne može i onda ta varijanta 2 minuta je pesma, kraj, kao super, to je to. Idealno za DJ-eve ovaj koji mogu da u roku sat vremena puste ono 90 do 100 pesama, onako gledaš šta, realno, brate, ja kad puštam, mislim, nekad puštam hip-hop, R&B, izvrti malo i domaće, negde puštam... Demolition Man. Bravo! To, Demolition Man. E, tu ide ta, to moram da pogledam baš tu scenu gde ovaj... Znaš, to nešto traje 15 sekundi i kao to je najnoviji hit. Hvala Nikoli, Nikola Tolić, ako dobro vidim. Eto, hvala. Mala su slova, a ja sam veliki. Mala su slova, ja... Mislim, nisam... Treba sam kažem, ja sam visok. To. Stižu pitanja, Marko iz Sije, da, Bođa je već odgovorio, Marko iz Sije će biti gost, vrlo brzo, već smo se čuli. Kao koji Marko? Plavi Marko ili crni Marko? Ja ih zovem Veliki Marko i Mali Marko, tako ja ih znam već 20. Znači, Niski Marko, Visoki Marko i Vula je bio treći, tako sam ja pamtio. Da. Ovaj, doći će, možda dođu i sva trojica, vidjet ćemo, to bi bilo super. On je rekao da će mu biti čast i zadovoljstvo, citiram, meni je drago da ga ugostim, kao i sve ljude koje znam, eto, kao i tebe, 25-6 godine, evo sad sam uspio dok si ti pričao da se računam. Da se računam, ali ovo je više. Koliko interesuje moja priča, ja pričam pravo raje, 91. 92. znači 27 godina, tako ako sam ja dobro... Da. Jebote! Leti vreme. Ali bitno je da je dobro, znaš. Pa to, mislim, ovaj... Ja se ne želim, stvarno. Znači, ok, rekao si svoje mišljenje o sadašnjoj muzici. Pa vidi, ima tu stvari koje su kvalitetne. I u toj komercijalnoj muzici ima stvari koje su kvalitetne. Ima stvari ima koje su... Ima producenata, da se razumije. Da, ima producenata. Za razliku od mi kad smo radili, brate, ti nisi mogao nađeš nego da ti smiksa pesmu. Da, nisu slušali ljudi to muziku. Ili su bili ili rocker ili narodnjaci. Da. I onda si imao ozbiljan problem, kao neću bre da to zvuči tako. Neću da zvuči pop, neću da zvuči narodnjački. Kao, znaš, kao hip. Ali kao da, ali kao ova noga, to je, brate, to, znaš, kvalitet zvuka nula. Zvuči, razumiješ? Meni se dešavalo da kad sam radio sa tim producentima i to o čemu pričaš, ovaj, onda im ja donesem, ono, obavezno moram snim na kasetu, barem 45 minuta, barem jedna strana one kasete, ono... Pesme koje su u tom fazonu. Kako izgleda kaseta, ono, da. I onda im pustim i onda oni to
preslušao jedno dan, dva im tako stoji ono i onda ja dođem, pa onda kao je kao druga, treća, aha, onda mi je malo jasnije. Međutim, oni posle, ipak da. Ono što ti kažeš okrenu na svoje, a onda, onda to meni smetalo, onda jako volim rock and roll, naravno, kao i svi. Ovaj, ne osjećam se ne, udobno. Ne, jednostavno, produkcijski nije bila da. ta slika, nije ta atmosfera. Sad ovih hitmakera koji su odlični producenti za tu vrstu muzike. Ima. Samo ja nisam siguran gde je granica između hip-hopa ili ti repa, kako god ćeš gledaš, i turbo folka. Pa mislim da ta granica ja ubijena zaista... više nema. Pa, recimo, ne znam, kad puštam recimo domaću muziku, ja nekako imam u glavi neku granicu dokle mogu da idem sa domaćom muzikom. Čak i kad je ono ultra komercijalna varijanta, opet imam neku granicu do koje idem i šta mogu da pustim, šta ne mogu. Znaš, i onda, znaš, kao Munja koji mi kaže, znaš, kao prva žurka na kojoj Munja radi sa Novom Brownom, čovjek pusti Gastosa. Jesmo s onom, brate, si ti normalan kao R&B, kao kakav Gastos. A čekaj, Gastos ima svoje pesme. Ima, kako nema. E, i pusti Gastosa, pa kaže, brate, pa ti si pustio malo pre od Bube i Đale, ono, to isto. Znaš, i sad pominjamo Bubu Đalu. I oni od svega toga što rade, ima tu neke stvari koje se, ok, komercijalna varijanta, ali ima stvari koje mi se sviđaju, koje su mi ok za klub. Da. Ono što mi se ne sviđa je što su, većina repera je realno skinula gaće, naguzila se i primila liki da bi danas došli tu gdje jesu. Znaš, nekako u ono vreme kad smo mi počinjali, kad smo radili hip-hop, da bi se bavio hip-hopom morao da imaš neki stav. Znaš, kao morao si da imaš svoje mišljenje o muzici, o politici, o ovom, o onom. Znaš, danas stav ne postoji, danas postoji samo koliko sam para napravio. Da. Znaš, samo su pare bitne i apsolutno ništa drugo. Znaš, i ljudi smatraju sebe dobrim zato što su napravili puno para. Ne, to što si napravio puno para ne znači da si dobar. Ne mora da znači. Može da znači da si dobar. Može da znači, naravno. Ali ne mora da znači da si dobar. Znaš, ima tu primjera neki ljudi koji prave stvarno mnogo para, a to ne daj Bože. Znaš, kao, da ne pričamo. Znaš, meni je krivo što su neki ljudi, recimo, aj sad, pomenem MC Stojana, malo mi bez veze pominjem ovo što cijelo ovoj priče o hip-hopu i R&B MC Stojana, ali realno neki ljudi su njega uveli u tu priču da se dešava danas da kao čujem kao, e, R&B žurka tu i tu, gost večer i MC Stojan. Pa kao, dajte ljudi, mali granica. Znaš, svaka njemu čast čovjek pravi ogromne pare, svaka mu čast našao je recept kako da napravi pare. Razumeš? Ali kao, daj, nemoj, ostavite ja nešto da ostane čisto. Ja bih volao da znam, ne bih ga nikad zvao emisiju. Ovaj, mada ovaj, sam čuo neke priče o njemu, jedno sam ga vidio, nisam znao ko je čovjek. Ovaj, baš me zanima da kad je počeo se bavi muzikom, to je bi ga ipak muzika, to što radi bez obzira da li se nama sviđa ili ne sviđa, ljudima se, mnogima se sviđa, kao što ti reče. Ja ne znam da li on zna uopšte što znači MC. Za sve ove godine, ne znam. Znači, veruj mi da sam se smeo od srca, kad sam gledao, recimo, tipa bio je neki veliki brat VIP ili tako nešto. Ili neki parovi VIP levo-desno. I sad dolaze neki ono, ove, narodnjakinje, ovi, oni levo-desno. I sad kao, znaš, da ih pitaš kao uživo u programu, da li ti znaš šta znači VIP? Da li znaš šta sve? A da, ima i toga, pa dobro, znači, da. Ali da, dobro, da. Ali, znaš, to ti je ono klasičan primjer, to je bar moje mišljenje, ovaj, ne zamerim ako govorim svoje mišljenje u intervju s tobom, ali ipak to je neko kačenje ljudi koji nisu iz te kulture. Znači, sad ti kao radiš, a dobro, apsolutno, to je uvijek tako i bilo. Ja, uvijek to je uvijek tako bilo, jer imaš ljude, opet hip-hop je specifičan, da bi poznao hip-hop, moraš da se posvetiš tome. Znaš, jer i dan danas ti vidiš, i pre 10 godina je bilo, ne znam, ovi, kako se zovu sad, elitni odredi, kao ljudi snimaju narodnjake, a onda kao ide nešto kao u novinama, kao rap grupa, kako rap grupa, majku, ljudi kao daj pravite, znaš, kao reper, Dr. Igi, reper, znaš, kao, danas imaš repera, milion repera koji su isto, koliko je reper bio 90-ih, pominjao sam kako, Vice. Da. Znaš, kao, brate, čovjek 90-ih repovao na narodnjaki. Da. Razumeš? Pa kao, nije reper, je... Razumeš? Mislim, meni je krivo što ima kvalitetnih ljudi. Ima ljudi koji bi postigli uspeh i bez saradnje sa narodnjacima. Jedino bi trebalo malo više vremena. Ja bih volao... Ali očigledno nije bilo strpljenja, bila je varijanta, hoću da budem zvezda preko noći i da pravim pare. To mi je jako krivo. Znaš, Cobija pominjemo često i sad smo se sreli nešto, ovaj...
u Beču, pa smo pričali, ono, kao on dosta radi sve to. Čovjek je, što se bitova tiče, ja ne znam da li postoji neko talentovaniji od njega i ko može brže da napravi dobar bit. Da, stvarno da. Dobre bitove, radi sve to. Za njega je poznato. I meni je krivo. Dom... I potpuno mi je okej da radiš i za narodnjake. Da, da. Jer, okej, ne možeš ti sad nekom klincu da uzmeš za bit, ne znam, možda mu uzmeš 100, 200, 300 eura. Razumeš? Da. A kao to isto uradiš za nekog narodnjaka i uzmeš mu dva soma, tri soma, na primjer. I da bude ono... I to da... potpuno... Ali ne, zašto mešaš hip-hop i ovo, zašto naš pesma sa Janom, sa ne znam... Mislim, ja znaš, ali opet kažem, različiti smo. Ja to u životu ne bi uradio i nema para za koje bi to uradio. A da li bi volio... Sad možda ovo pričam zato što ja, evo sad, danas, posle 25 godina ili više bavljenja muzikom, ja i dan danas radim tri puta nedeljno. Razumeš, možda da ja sedim kući i da nemam za hleb, razumeš, ili da za hranu za decu, verovatno bi razmišljao drugačije, nemam pojma, ne znam. Ali kao sad sa ovog mesta, iz mog ugla, ja nema para na svetu za koje bi to radio. Znaš, kao imao sam milion poziva od gomile, znaš, ono, prva liga narodnjaka, kao ja i uradimo duet i sve to, čak neki od njih su mi prijatelji. Ajde kažemo više poznanici nego prijatelji, neki su mi više prijatelji nego poznanici. Ali jednostavno, znaš, kao ja tim ljudima objasnim da ja sebe ne vidim u toj priči. Meni to, ja znam da ako uradim to da ću imamo i light show, brate, kreće po klubu. Znam da ću, ne znam, svaki... Pričaš o žurkama, o puštanju muzike. Pa su krenuli da... znam da ću svaki vikend da radim preko i da uzimam više para i sve to, ali sam zadovoljan. Znaš, kao čist obraz i ovo kako radim, koliko zarađujem, prezadovoljan. I ne treba mi ništa drugo, stvarno. A zanima me jedna stvar. Evo, ti kad budeš imao vremena, gledat ćeš Geto sigurno, ili barem u nekom repriznom terminu, tačnije na YouTube-u, on uvek možeš da gledaš upload ponovo, uvek i ovo tvoje emisije ćeš vratno stići, barem da odgledaš s premotavanjem ili bilo kako. Da li misliš da bi oni bili dobri gosti za ovakvu neku emisiju? Cobi, brate, u svakom Rasta, slučaju, vidi, Rexona... Da, u svakom slučaju, što se Rexone tiče, on čovjek, koliko znam, nije snimao ništa što nije hip-hop. Da, da, on je svoje pesme kao radio... Kao VIP, da, on, ikad meni su njihove pesme odlične. Rexona je odličan MC, odličan. Da, odličan vokal, da. Realno, znaš, kao ovo što tiče Cobija, možda je čak interesantno da, ono, bilo bi tebi interesantno i možda publici da popričaš kao... Mislim, glupo sad pričati kao motivima, zašto ovo, zašto ono. Ne, mislim da meni tu... Meni je samo krivo, brate, što se danas klincima... Mislim, ružno reći, ali kao prodajem muda za bubrege. Znaš, kao meni se dešava da kao radim negde u nekom gradiću kao R&B žurku i mislim, svašta mi se dešava. Dešava mi se da mi traže Seko Aleksić, razumeš? Kažem, brate, da li ti ono posle Jay-Z-a ono kao i svega što je išlo pre toga, kao odakle ti ideja da priđeš i da tražiš Seko Aleksić? Šta fali seci? Seci, to. Znaš, kao, odeš u kafanu seci. Pa slušaš Seku Aleksić, ne možeš svuda Seka Aleksić. Mislim, uhvatio sam Seku Aleksića, nebitno da li je to Seka Aleksić, da li je Aca Lukas, da li je Aco Pejović, nije bitno ko je. Ali kao, dakle ti ideja, da, znači tu si dva sata i slušaš šta puštam, pa dakle ti ideja da... Znaš, to mi nije jasno. Ali to je u stvari što danas ljudi, znaš, mi smo ranije bili, znaš, u fazonu imao si metalce, imao si rockere, imao si repere, imao si... Bankere. A danas je sve to, sve uniformisano, sve, znaš, ono, kao, i to je sve isto. Sve je to jebeno isto. Znači, ja, znači, i desilo ja kapiram mi se, na... Izvini, desilo da. Mi se da mi dođe klinka, radim žurku i ona mi traži tu Teodoru, ne mogu zapamtim prezime, da ga je, Džahvarević, Nije ni bitno. Izguglaj ako ne znaš. Šalim se. Neka devojka koja realno peva narodnjake, ali su ovo moderni aranžmani. To, da li aranžmane rade Vojke i ta ekipa Džans, da li... Nije ni bitno. U svakom slučaju, znaš, kao nešto što je... Kako? Džehverović. Realno narodnjak, samo moderno upakovan narodnjak. I, znaš, kao ja puštam hip-hop R&B i dolazi mi Riba i traži mi da pustim pesmu od Teodore. Ja kažem, pritom ja nisam drkađija, stvarno. Znaš, kao stvarno mi ono stepen do kog možda me forsiraš je onako prilično visok, razumeš? I ja kao, izvini Milano, ja stvarno ne vrtim narodnu muziku. I ono mi kaže, pa to je R&B. Da, znaš, i kao ja znam, pa kao, u kom univerzumu je to R&B, razumeš? Da. Znaš, to je, mislim, slična je priča kao 90-ih što si imao Turbo Folk, gde su snimali narodnjake na dance muziku, ili to nije house, ali kao taj neki tam stupci dance. Znaš, kao danas to isto rade, samo sa reggaeton ritmovima i dancehall ritmovima, jer su bliski. Da.
bliski su našim narodnjacima. Meni je zanimljiva to je to. Ova devojka. To je stvari turbo folk 21. veka. Senida ima lepo boju glasa. Ona je lepo... vrlo interesantna, vrate. Ja prvi put kad sam čuo pesmu Slađana, bio sam u fazonu, ali sam je čuo, tipa pustio sam IDJ i krenula je jedna pesma kao IDJ rap. I kreće jedna pesma, druga, treći, sve narodnjak, brate. Narodnjak, narodnjak, narodnjak. I kreće ona sa ima tu nekih primesa nekog etna malo, da li kroz pevanje, da li više ne mogu da... I bio sam u fazonu kao, znaš, ostala mi je, znaš, kao, zapamtio sam je. I bio sam u fazonu, jebote, i ovo narodnjak. Međutim, drugo slušanje, ko, brate, ovo je dobro. To je već R&B ona... sa primesama malo folka, ali... Pa, sa primesama ali, to kao R&B na neki balkanski način, ali da. Zdravo, ispravno, da. Ispravno. R&B Balkan. Da, R&B Balkan. Ali, R&B Balkan. Harizmatičan vokal, lep ima vokal, odličan vokal, dobro peva, odlične ideje, tekstovi su da Cobi, Rasta, ne znam ko je ne radio. Ne znam, neke stvari radio Cobi, neke stvari su radili neki ljudi koje ne znam, nemam pojma. Ali ovaj u svakom slučaju meni ona jako interesantna i ona mi je recimo nešto što mi je ono svetla tačka u svemu tom danas što ide. Znaš kao Rasta ovo što radi, znaš kao neke stvari su mi okay, povuku na neki dance hall na način na koji treba da povuku. Neke stvari su mi mnogo brate narodnjaci. Da. Znaš, nebitno, aj sad više da ne nabrajam i da ne pominjem ljude po imenima. Ja sam i rekao, što kaže Mlata, nećemo da pravimo nikakve tabore, nikakve priče. Ma, vrate, vidi, sad ja stara rekao... škola, nova škola, da. Ti imaš pesmu stara škola, nova škola, to nije to. Nego mislio sam nekakve bifove, nikakva sranja, nego ma, ne, geto, to, geto je otvrat za sve. Da. Tako da ovom prilikom da. Pozivi za Basiviti, za Cobije i za Rastu. Imamo dosta pitanja za njih ovaj, o tome što oni rade, nema potrebe, jednostavno argumenti, obično priča. Nema, naravno. E, znači svako nek radi što radi, znaš, svi smo... a što se tiče narodnjaka, ovih, što ti kažeš, prva, druga liga narodnjačska, ja uvek kažem, ovce treba šišati. Iskreno, bilo bi licemerno s moje strane da kažem da ako bi mi došao neki narodnjak, ne znam, koji god je, nemam pojma, ne ovi kao... Sigurno ovi bitniji i glavniji već imaju svoje tekstopise, aranžarije, sve to je koji bi mi rekao, hoće mi napišeš tekst recimo za 500 evra, ono kao, treba mi. Nema, naravno, znaš, naravno. Što da ne, samo... ali ne bi baš bio toliki licemer da uradim spot sa njim, da se ja pojavljujem na ovom. E, to je znači, ono što sam ti ja pričao, tekst, da. Ali, da. Uradiš tekst, uradiš beat, sve to, ali kao sad gostovanje, kao featuring, meni to, mislim, ali opet kažem, svi smo mi različiti, svi imamo drugačije ideje, pogled na muziku, pogled na svet, na život uopšte, razumeš? Pritom, ovo moje i svako treba da radi, svako treba da radi, vrate, ono što misli da treba da radi. Znaš, svako će iza sebe da ostavi ono što će da ostavi, znaš, neko možda i ne razmišlja o tome, kao boli ga čisto uvo, da li će da ostane nešto iza njega ili ne, ili će samo uzeti pare u tom trenutku, znaš, možda je to najbitnije, nemam pojma. Uspio si da nađeš izraz, pošto dva puta si rekao k, sad da boli ga uvo, znači na kraju da, dobar sam, navikavam se. Samo da ne zaboravim, izvini, što te prekidam, treći put je čovjek postavio pitanje, izvinjavam se svim našim gledalicima, čija pitanja nisam pročitao, malo je teško slušati gosta i gledati ga ovako u lice i gledati da na PC, je, nema nas ono 15, zato smo izvali Gagu da nas ima 30. Dečko 26-9-1-3-8-9 te pitao za Beogradski sindikat. Šta misliš o sindikatu? To mislim su odlični, imaju svoj fazon kog se drže. Mislim da... Ne znam, meni je nekako, volim kad ljudi imaju svoj fazon i drže se svog fazona. Nije ona varijanta, znaš kao, nisam prošao s ovim pa ću sad da radim ono. Oni imaju svoj fazon, od kako su se pojavili isto rade, tako da, znaš kao, ista priča, to angažovani tekstovi, tvrdo i meni to potpuno ono, okej, kako treba. Da. Koji ti je trenutno omiljeni bend uopšte? Ili neka vrsta muzike, možda šta najviše... Ruci, vrate. Ruci. Znači, toko ti više muka od svega da se vrati na staro. Ne, znaš kako, ba ne, iskreno, znaš kao, mogu da slušam stvarno sve i svašta, ali najviše uživam u tom nekom... Crossover između hip-hopu. Retro, hip-hopu, retro, jazzy, ne znam šta. A od domaćih? Znači, Ruci Ruci i Common Sense, recimo dobro, te njegove stare stvari. Dobro, on je ostao da, dosadan to stvarno sebi, volim, to vajbu. Volim. A domaći, brate, pa ne znam. Nemam pojma, ono... Mardeljano je odličan.
Nardeljano, dobro. Znaš, zato što on radi taj neki hip-hop s početka, zvuči kao hip-hop s početka 90-ih, koji je meni bio onako omiljeni hip-hop. Dosta originalan, onako... Da, pa originalan u ovo dobu, zato što više niko to ne radi, a meni je to ono pravi hip-hop. Da. Od ove komercijalne varijante više ne znam, nemam predstavu, ne znam. Ja nešto nisam ni... Ono što ti kažeš, kad ti ljudi dođe i traže... Volim struku da slušam. Struka mi je odlična, struka ima tekstove, ono... Ne znam ko je to. Ne znam što. Koliko to... i on je jedno 25 godina u da. Priči, minimum. Da. Struka je odličan, Ikac dugo ništa nije snimao, ali Ikac ima energiju kao niko drugi, vrate, na sceni. Da. On je njegov deo iz Moj život od VIP mi je on fantastičan. Pa ima i to, grad ujutru ili tako nešto. Da. Ne, tamo je pesma postala i od THC, Ne brini, to je pesma koja se dešava da pustimo 10 puta za redom, pogotovo da. Onaj drugi deo. Što si pomenuo? Da, struku si pomenuo, oni su u jednom trenutku radili, ti si radio sarađivo sa strukom i ovo... Jesam, da, pa to stara škola, nova škola, struka je gostao, mislim da to bio i prvi... Relativno skoro smo se videli na Dorčevu placu, bio je Marcello da, ćemo zvati. Da. Najveći intelektualac među reperima i najveći reper među intelektualcima. Ko je još bio? Bio je Andrej Srećković i Sunshine-a, Bogi, isto i Sunshine-a, mislim, ono, sliku smo radili za Instagram, nisam mogu da verujem da su ljudi samo klikće, znaš kao, a bez onih tagova, bez onih stvari, znaš kao sad nas trojica, kao, da, mislim. Da, ali moram da pomenem, i to se ponavljam non stop, ali moram, jer je tako je, tamo ni tebe da pomenem tu, dve omiljene domaće hip-hop stvari svih vremena, Vudu Popaj Karantin i Otvori nebo za mene. Da. Huj za vest. To si rekao. To su mi dve najbolje domaće hip-hop stvari svih vremena. Hvala. Pa mislim, iskreno. Sećam se da mi je naša koleginica Keva Zakonović Arežina poslala na Facebooku tu pesmu i napisala Otvori nebo za mene. Prvo nisam shvatio, onda sam preslušao pesmu i vidio da ti u svom tekstu pominješ Otvori nebo za mene. Da. I onda smo se čuli i ja se zvao da se zahvalim. Vjerojatno nešto što nije baš toliko česta stvar u današnje vreme, da kao bez obzira što niti ti mora da me pomeneš u pesmu, tačnije band Who is the best, niti ja tebe se zahvaljujem i sad ti meni kažeš vjerojatno se to uvotio ili kad si se probudio ili kad si pokušao da zaspiš, ti kažeš, pa jeste, ja obožavam stvarno tu pesmu, kad god je Firehunt, ja to pustim. Je rekao, odlično. Znači, ja, više mi se ne radi, daj da pustim Otvori nebo za mene. Kao da ljudi... Da, dobro. Ne, ali... pazi, ne, to što sam ti rekao, to je istina, ali samo ne, ja ima sam drugi to, smisao. Ja ima sam drugi to okrenuo iz Zemancije, ali... Imaš žurke tipa, ne znam, klubovi, ne znam, sutra radim u Podgorici, klub radi do 3, u 3 je kraj. I onda volim da posljednja pesma bude nešto što je kao za kraj, a da je lepo. Realno, Otvori nebo za mene nije pesma koju će se pustiš u sred žurke da ljudi džuskaju i da pevaju, nego onako, više ima tu atmosferu za sam kraj. A realno volim da završim tim nekim pesmama koje su mirnije, a meni dragi. Da. Znači, rekao si od ovih novih, više da ne pominjemo te eventualne bifove i sve to, rekli smo za Foxa i za ovoga i za onoga, čak i za Džusa i sve to. Ma tu i nije postoje, brate, nikakav bif, iskreno, mislim, to je... Za Džusa, na domaćoj sceni... Za Džusa, sa Džusom je bio taj neki problem koji sam već ispričao, kažem, to smo u principu seli, porazgovarali i sve razjasnili i kao sve je okej, na kraju krajeva i ne dan danas, nego posljednjih par godina sve na vreme se vidimo, on jedno vreme imao je studio kod mene tamo u kraju, pa smo malo blejali kod njega u studiju. On tako i gradi neku svoju muzičku karijeru, prvo malo kao poznaćemo ovdje, pobeže mi, izvinjam se, malo s vremena na vreme poludi, onda uradi hip-hopijom. Da. Znaš, ono... Da, ali on meni dalje kao reper odličan reper, odličan tekstove piše, sve to super. Ali je imao neke čudne ideje, pa oko toga smo pričali, čudne ideje kako bi to trebalo dalje da ide. Mislim, ja kapiram da ljudi u nekom trenutku, ja ne znam, ja sam valjda rođen pod Svetom zvezdom ili ne znam, da, možda sam to zaslužio, možda nisam, volim da mislim da jesam. Da.
pa mi je nekako od samog starta već od drugog albuma sve krenulo kako treba, razumeš. A opet imaš ljude koji dugo rade i koji su kvalitetni, a nisu napravili neki značajan uspeh i onda verovatno u nekom trenutku, znaš, krenu da razmišljaju kao ok, daj da, znaš, kao daj rađemo neki drugi način, znaš, kao da se dođe do publike, pa kao onda im predstaviš to nešto što radiš. Ovaj, možda Džus jednostavno na taj način razmišlja. Ovaj, ja sam rekao da ja realno ne podržavam taj njegov izlet u narodnjake, ali opet, s druge strane, ako on to tako vidi, onda tako treba i da radi. Pa, on je gospodar svoje sudbine, vidjet ćemo šta će onda kaže u emisiji. Uglavnom, svako od nas, pa da. Svi da. Se dugo poznajemo i ti stvari, bifovi, te gluposti, Srbija je toliko malo tržište da... Ma to je, bre, nije mislim, to ono iz Coast West Coast. I to je isproducirano od strane nekih ljudi koji su držali diskografske kuće, koji su trovali Tupaka, pa trovali Biggie-a, pa ono i zarađivali su svi pare, na kraju su postavili da niko nikog nije imao, a tek u Srbiji to je tek minorno da se ljudi svađaju, pogotovo da prave pesme jedni drugima, mada se dešava da ovaj onoga, ono, ali... Pa vidi, ti u pesmi, ako je neko ko je apsolutno beznačajan, ja ne vidim razlog zašto bi ti tog nekog pomenuo u pesmi, ono, kao realno samo tom nekom praviš neku reklamu, je tako? Da li bolje ako tebe... A realno tebe će neku pesmi da pomene samo ako misli da toga ima neku korist da, ovaj, da prikupi neke poene. Tako da ja to tako vidim. Ja stvarno, onda na kraju u principu neko... ispane ti kao pohvala ako te neko pomene ili u pozitivnom negativnom smislu. Na kraju krajeva kad te pominju neki ljudi koji te pominju, ovaj, da, to možeš shvatiti samo kao kompliment. Ovaj, ali realno ja stvarno posljednjih 100 godina, eto to sa Džusom što se desilo, ovaj, mada je to presmešno, ovaj, stvarno nisam imao problema ni sa kim, vrate. Nekako, niskim. Niskim. Čak i ovo što pominjem, ne znam, i Cobe i sve to, meni Cobe je jako gotivan lik. Sa Rastom ne razgovaram već dugo, još od pesme koju smo snimali, da smo imali neki nesporazum. Imali neku zajedničku pesmu. Da, imali smo to dugme po dugme, ovaj, tako da ne pričamo, ali ja iskreno nemam ništa protiv njega. Ja i na žurkama te neke stvari njegove koje su mi dobre komercijalne stvari, pustim na nekim žurkama, komercijalnim žurkama pustim i kao nemam ništa protiv, razumeš, kao kakve veze ima to sad privatno, mi pričamo, ne pričamo, to je ono, sasvim druga. Da, ono, kao nećeš... Nismo u svađi, ali ne pričamo, to je to. Da. Nećeš mu gostovati na pesmi, ali možeš da poslušaš njegove pesme. Normalno, brate. Tako mislim, da i on treba da piče neku svoju priču. Nemam kompleks, brate, sad kao, znaš, kao... Znaš, kao ono što mi se sviđa, to ću opustim, ono što mi se ne sviđa, neću opustim. A znaš što me nervira, iskreno, da ne budemo licemeri, a koliko poznajem sebe, dosta dobro, verovatno najbolje na svetu poznajem sebe od svih, a poznajem i tebe. Pošto si iskreno ovoj cijeloj priči, ne treba da budemo licemeri da kažemo da nam ne smeta, ipak smo prošli tu celu scenu i ovo ono i naravno treba da se nastavi hip-hop da ide i da muzika treba da ide u raznim pravcima, ali mi je glupo kad vidim u medijima reper taj napravio skandal u klubu, reper taj se posvađao sa devojkom, reper taj u reality udario nogom devojku kažnjen 300 evra. Koji jebeni reperi, to, dobro, to je ono što nije, pričali, to nije rap, da, to je ali dobro, to je to što su ljudi koji su novinari, jedan dobar deo tih novinara, nazovim, isto kao što u muzici imaš gomilu ljudi kojima nije mjesto u muzici, koji su tu zato što eto ne znaju čime će se bave, tako i u novinarstvu, tako i u sportu i da ne nabrajam gde već sve. Ovaj, tako da, obzirom na tu situaciju, potpuno normalno da neko kaže za elitne odrede da su rap grupa. Znaš kao, nisu brate rap grupa, snimaju bre narodnjake sa Dadom Polumentom, sa ovim sonim. Ja nemam ništa protiv njih, kad odem u kafanu volim da čujem dobar narodnjak. Znaš, ali kao nekako ne volim da mešam babe i žabe, razumeš? I realno ti ljudi rade narodnjake. E sad, kao popularna je, ne znam koja hip-hop pesma je ono, nenormalno popularna, pa ću ja sad posle 10 narodnjaka da uradim rap. Pa kao dajte ljudi, onda da zovemo Mileta Kitića na R&B žurku, jebi ga, on je ukrao onaj Désolé, ili tako zove, oni Francuzi R&B, razumeš? Pa kao, pa i on je R&B, jebi ga, daj sad njega zovemo na R&B žurku, šta? Da, ili... tako? Ako je ovima mesto, onda i njemu tu mesto, kakve veze? Onda bi... I neki narodnjak mogao posle jedno 2-3 albuma da uradi jedan rap album, a neki reper bi mogao da uradi narodnjak pa da se vrati. Pa. Ali mislim... dobro je što ima naznaka. Pomenuo si Mardeljana, da ne pričamo o nekim bendovima koji su to neka srednja generacija, naravno.
THC, Bad Copy, pre da, svega, da, pa ima tu neka ekipa iz Niša, bili... ima kvalitetnih ljudi. Da, Bad Copy su jedno vreme bili mainstream, ali ne nekom svojom željom, nego su ljudi slušali te pesme, pa što su bili popali, možda nešto slično kao Bit ću tu, na primjer, kao 10-15 godina kasnije. Da, oni su sa pesmom, kako veše, Idemo odmah, napravili nenormalan uspeh. I to pojavljivanje u reality u nekom veliki brat i to čini mi se onom dok su reality mogli da se gledaju. Jeste, meni je to bilo potpuno opravdano. Danas stiropor. Danas ući u reality je potpuno ono, ne znam, ja ne vidim. Ja vidim, vidim samo ako nemaš baš ono, nemaš leba da jedeš. To nemaš leba da jedeš, jeste. Ma i u toj varijanti ne, zato što će realno da ti se s oproštenjem useru u život. Znači, pa to jeste, ali neki ljudi... Ako ugodan mi je loš život, ne treba mi. Mislim, ja, dobro, neki ljudi očigledno život nije toliko zanimljiv ili... Pa to sam primetio, da žive na televiziji. Ja sam gledao, on je lik, kako se zove, onaj... ja njega uvek zovem, evo, ne mogu se setim, ja njega zovem kao bivši muž Goca Tržan. On je profesionalni reality izvođač. Ja mislim da sam ga gledao u tri reality. Ne, koja tri? Da, ja sam kritak je uvijek i u istom, ali jedno 10 godina. Pazi, kad pogledaš čoveka stoti put, ono, da, nažalost... Da, on nije jedini čovjek koji je, znaš, takvih ima dosta. Znam. Stvarno dosta, ja ne kapiram. Znaš, kao, koliko para ti u tom realitiju uzimaš, koje su to pare koje će ti plate to što si ti stukao, ne znam, 5 godina života tako što si ono kao... miš onaj za eksperimente, razumeš, u nekom realityju. Potpuno je ono neverovatno. Znaš, kao kapiram da neko uđe na mjesec dana, pa kao izađe i tih mjesec dana iskoristi da se izreklamira, pa je izašao, pa je snimio album, to još i razumem. Da. Mada u ovim uslovima ne razumem, zato što ti ne možeš da uđeš na mjesec dana i kad uđeš unutra, cilj cele produkcije je da ti upropasti život i na račun toga da uzme pare. Da, to je kao onim... I tamo da uzmeš 100.000 eura za tih, ne znam, par mjeseci koji si bio unutra, kao čemu ti 100.000 eura kad, brate... To su bukvalno ono producenti koji imaju, naravno, sluške i sve to koji govore u slušalicu, ono, bežiću, naravno, daj napadnju, gop sumu, mamu, drugu, što je... Pa da, verujem da je većina... Ko će gleda emisiju, da, verujem da je većina... Sede ceo dan... Da, ono, većina tih i svađa i svega da je iscenirana, da. Iscenirana bar u smislu da je neko tu... Da je neko tu ono kao ušao da bi napravio haos unutra. Jer realno, znaš, kao ljudi nekako više ne znam, ja stvarno ne vidim ni jedan razlog dobar zašto bi neko gledao reality. Kao imaš svoj život, baviš se svojim životom, kao imaš probleme koje treba da rešavaš, da. Imaš lepe stvari koje ti se dešavaju. Kao čemu gledanje ono kao šta je ovom rekao, što mislim, da. Ne mogu da shvatim. Znaš, i to što kažeš, nekad je taj veliki brat imao smisla. Ne, bio je super. Znaš, kao neke igrice, to traje mjesec dana, to je kao ok, mjesec dana, da. Može da se izdrži. I gosti su bili drugačiji. I kao dobri gosti. I moraš da budeš neko i da vidiš nešto, da naučiš nešto, da ok, bilo i tu gluposti, razumeš. Ali opet imalo smisla, danas nema smisla. Danas u realitiju, čast izuzecima, ali su ono ološi, prostitutke. Ili wannabe prostitutke. Pa, da, ali... Kažem, časim uzrecima, svuda se desi da zapadne neko ko je... Bilo bi super da je izgled normalan, ja ne znam kako može normalan da izađe. Jedan izađe i da napravi bilo šta, da napravi film ili muziku ili šta. Tako da slažem, evo i gledalci se javljaju na četu da bukvalno svako treba da radi ono što kako misli. Ma naravno, vratko, to je... I da jednostavno samo treba biti iskren u celoj priči. I ono, kao, ne treba nikom da se sad pravda, kao sad ja radim sa ovim, sa onim, ili sa narodnjakom, ili sa zabavnjakom, kako se nekad govorilo, ili, da ne kažem, u naše vreme, da li neko taj radi tehno, ili radi drum and bass, ili radi hip-hop, ili radi bukvalno muziku za ono, Schwarzwald i za Garmisch-Partenkirchen i za diskoteke, šta ima kao se pravdaš bilo kome, kao. Znaš, kao, to je tvoj... Pa dobro, samo sve treba nazvati pravim imenom. Slažem se. Ali ja sam pričao to u prvoj emisiji sa Mašalom i sa Munjom. Apsolutno nemam ništa protiv ljudi koji zgrću gomile para na te turbo folk, na taj neki turbo folk hip hop, ja ne znam kako bi to nazvao. Ne bi mešao turbo folk hip hop, jer mislim da je to bogohuljenje, iako nisam vernik, ali je ružno staviti to u istu rečenicu, ako nisi istoričar muzike, ali... čini mi se da ljudi nemaju izbor. Znači, kao što
ti trenutno, nećemo da pominjamo naravno politiku, ali ti baš moraš da googlaš i da juriš po telefonu ili ovo da bi saznao neku vest. Čekaj, ali, imaš... dobro, ali ajde sad da pogledamo ovako, jesmo mi imali izbor? Pa jesmo. Pa i oni danas imaju izbor i to imaju mnogo veći izbor nego smo mi imali. Oni danas imaju internet, imaju da šta god da im padne na pamet, u svakom trenutku mogu da iskopaju. Šta smo mi imali? Mi smo 90-ih imali ono bugarske kasete kod skrca, al tako? I eventualno ako imaš sreće da imaš nekog drugara, a onda kad su se pojavili diskovi, to je to, tek bilo. Da, da imaš nekog drugara koji živi preko, koji ti s vremena na vreme pošalje poštom nešto da ti stigne. Ne mailom, nego ti poštom pošalje, pa ti to stigne ako ti neko međuvremeno to ne ukrade negde na pošti. Da bi čuo nešto drugo što nema na medijima kod nas. Ti danas stvarno možeš, evo ja kažem, poslednjih par godina ne gledam uopšte televiziju. Ne treba mi televizija. Apsolutno mi ne treba. Ok, sport, to je to, tu se završava cela priča. Čak i te muzičke kanale više nemam potrebe da gledam zato što znaš, kao otvorim koju god stranicu na internetu, pa pogledam listu, pa čujem, ne znam, ova muzika me interesuje, ona je muzika me interesuje, sve možeš da nađeš u svakom trenutku. Tako da uvek postoji izbor. Problem je što su mediji danas takvi kakvi jesu, što je vlast uvek bila takva kakva jeste, razumeš, što je ljudima koji su na vlasti, kogode na vlasti, uvek odgovaralo da narod bude što gluplji, dati mu hleba i igara, u posljednje vreme samo igre, pošto hleba više nema. Ima na pola kila. I to je to. Znaš, kao ako se dešava nešto loše, kao evo sad je ovaj futbaler s oproštenjem kresnu ribu od ovog, sad je ova trudna s onim futbalerom, i kao narod zaboravi da je gladan i to je to. Ali to je tako od 90. do danas. Ja nešto 90. ne znam da sam bio klinac. Ali to je čitava nauka iza svega toga. Naravno, da. I zato i muzika takva. Klasično zaglupljivanje ljudi. Na internet stranicama šokantno, užasno. Od ovoga će srce će vam stati. Ovdje ćete zaplakati. Da. Naslovi koji... Sve clickbaitovi, ono, alo bre, ljudi jeste... A to što nikad radiš nije slučajno. Pomenuo si, i drago mi se pomenuo, pošto ja stalno cerem o tome, znači, najviše što zamjeram, svaka vlast kraducka ili krade. Znači, stepen je samo 99,9 ljudi ulazi u politiku da bi kralo. Mislim, ko ulazi u politiku, ja ću pomognem narodu, te broda, ma boli. Ne. Dobro si ulazi s tom pričom. Znači, i krali su ovi, krali su oni. Mi sad kao, sad to možeš da napriješ gradaciju. Baš. Ali ono što najviše zamjerano ljudima koji su došli posle petog, mislim, kao ja im zamjeram, ja nisam nikakav uvo da im zamjeram. Najviše im zamjeram što nisu udarili po šundu. Znači, pa, oni su imali, ono što da, ti malo rekao, to što su imali priliku da promene situaciju, nisu je promenili. Da udare porez na šund, imali su priliku da promene neke stvari. Upravo ono što ti rekao, oni su kao najobičnije pičke gledali prvo na glasove. Jer su uplašili da ljudi koji slušaju šund i takvu neku muziku neće i glasiti bla, njih, neće glasiti za njih, da će pasti s vlasti. E to je, a ti se pritom da bi došao na vlasti tokom tog preuzimanja vlasti od Slobodana Miloševića i bla, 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 ti pričaš popolno drugu priču, kultura. Pa dobro, uvijek je tako. Ali ne, ali oni su imali baš lepu priliku. Uvijek je tako, kogod je dolazio na vlast, pre toga imao jednu priču, a kad dođe na vlast, to se desilo sasvim suprotno. Ne, sa tim se slažem, ali oni su imali priliku ozbiljno. Imali priliku da promene nešto i iskreno ja sam očekivao da će promeniti nešto. Ja sam očekivao. I užasno mi je žao što se to nije desilo, jer je to bila prilika da se nešto desi. Ali onda skapiraš da i ti ljudi, i ovi sad, i sledeći koji dođu, da će to u principu sve biti isto, zato što, znaš, kao ti, znaš, hraniš ljude nečime 20 godina ili 25 godina, da ne kažem čime ih hraniš, pa posle 25 godina kad im kavijar daš, oni kažu, ovo je sranje, daj ti meni ona govna sa oproštenjem. Ili nešto srednje. Na koje sam navikao. Ne moram baš da mi bude toliko dobro. Nego im je gadno, nisu navikli, vrate. Ljudi dosta stvari pitaju, komentarišu, hvala svima. Ovo je normalno da u drugoj emisiji to više ide. Ide više, ono normalno. Pitali su te za... Koliko sam uspao da vidim, uz još jedno izvinjenje što ne mogu sve da pročetam, ne mogu da stignem. Da li si puštao muziku u Novom Sadu ili znaš neke novosadske bendove? U Novom Sadu jesam puštao muziku, a od bendova ima, jao kako beš, sad mi stao mozak. Sad ti stao mozak. Backflash. To mi je potpuno sumano. To je toliko nebulozno, brate, da sam, čuo sam pesmu Mama i to je takva nebuloza. Ali nebuloza u najpozitivnijem smislu reči. Ne, znam, da sam bio u fazonu, pa neki rap, ali onako... Znači, backflash je ovo
Backflash, tražite da, Backflash. Klik, klika, da. Ovaj, i, znaš da sam bio, sad. Kad sam video to, bio sam u fazonu, sad hoću da vidim sve što su ti ljudi radili. Znaš kad sam pogledao sve što su radili, potpuno nestvarno. I dobar je fazon. Ba, jako interesantan. Da, nešto da, što je apsolutno nekomercijalno i znači, meni se svidelo, da. Ovaj, a sad a ima, ima... A, dobro, da se ne prisjećemo 99. I bombardovanja i one pesme gde su svi ono se javili, koji su tamo bili aktuelni. Ovaj, ti si isto tu istako organizovao si celu priču, napisao i neki deo teksta, malo sam tu i ja učestvovao, Nikola iz 357 je radio refrene. Refrene, ali, Ivana Pavlović, Ana Stanić, ko je još tu bio, bili su Sia. Robin Hood, ja mislim, sad ne sjećam da je Robin Hood bio, ali mislim da su bili posle nekim nastupima, ne sjećam se. To će Kiza da kaže, Kiza će Robin Hood da bude gost. Ako uspem da ga nateram, kao i Sonja Talas, njih bi volio da vidim, ovaj, da pričamo malo. Ali ono što mene zanima, da li si ti, ja sam za to pričao, da li si ti da to da se podvuče jedna crta i da se krene jednostavno ponovo, ono, kao sa tom muzikom i svim time. I da li misliš da će ovo trenutno posljedačenje nacije u svim delovima društva, znači ne samo u muzici, tačnije u kulturi, da li će to jednom kao čisto da stane? I da kao... Ja ne vidim da će da se desi neki kraj, iskreno. Ovaj, ja mislim da se ovde sve dešava u nekim ciklusima, u krug ide ovako. Znaš, i kao popravlja se, i tamo pomisliš kao to je to, sad će ono kao da svane, da izađe to sunce i to. Međutim, ne samo jednom ovako, pap, totalni mrak, pa opet sve iz početka, pa se gradi, do određene tačke, prolazi. Pa opet sve iz početka. A vreme prolazi, normalno, neće da stoji, neće čeka. Ovaj, a da se krene iz početka, ja nemam pojma, ja sam krenuo, vrate, kad pogledaš to, ajde, kao Gru, krenuo 93. I realno, kao Grubijan. Realno, kao Grubijan, da. Realno ne bi kretao iz početka, samo bi da nastavim tu gde sam, ovaj, ali tim tempom koji meni prija, a ne kojim bi možda neko očekivao to od mene. A taj tempo je to da s vremena na vreme snimim nešto za svoju dušu, okačim na net, da može da se skine i to je to. Iskreno, nemam, znaš, kad pogledam, znaš, kao estrada je jako ružna reč, ali predstavlja to što jeste kao neku scenu javnu. Iskreno, ja sebe ne vidim tu, znaš, kao danas su tu ljudi koji su spremni na sve zarad malo popularnosti i para, znaš, kao da stave sebi s obrštanjem govno na glavu samo da budu interesantni ljudima. Ja ne bi mogao sebi da stavim govno na glavu, budem interesantan ljudima. Ovaj, druga stvar, novinari forsiraju te koji su spremni da stave to govno na glavu, zato što su ljudi spremni na sve i da se slikaju goli ovde i da se jebu s oproštenjem u ćošku negde, razumeš, kao snimila, kamera je snimila, kamera uhvatio je paparaco golu u kabini za preslačanje, ne znam, u Delti. Da. Pa kako te kamera uhvati? A njen menadžer sasvim slučajno dao 300 evra dobro, tom novinaru. Da, pa naravno, i to se zna da gomila izvođača ima novinare koji su na plati mesečno i gde, znaš, kao za te pare imam jednu naslonu, imam srednju, ono, dve strane. Znaš što je meni, ono, totalna zajebancija, ne znam kako ljudi nemaju toliko moja, znači, pojavi se, ne znam, pevačica neka ili starleta, šta god to starleta, ja mislim da je to u svo dužno poštovanje tih devojaka, ono, izlaz u 21. veku za prostitutke, ono, najiskrenije, ali, pa, znaš, kao, pretoko je dečko, znaš, ono, kao, znaš, plaćeno, znaš, posle nedelju dana, ipak je ljubav nadjačala sve o koja će bre normalna riba da dozvoli dobije batinu od muškarca i da posle 5 dana kao ovo, jedino ako to je nije neki milioner pa kao ćuti kao... Da, pa manje boli. Da, manje boli ako ima par. To je ona fora, realno... ona fora debeli tip bez para i debeli sa parama. Su ribe, kao, ovo je debela svinja, ovo je debela svinja, ovo je meda. Muškarci su muškarci. Da. Bože, kakve reci. Pa, realno. Neće da kaže reč kuraca, kaže meda, mislim, svašta je. Sramotno. Ali pazi, ribe su pustiti. Ne, vidi, priča druga kao stvar glupe, je... Priča kao glupe, ono, pusti me tih priča. Imao sam prilike da pričam sa nekim klinkama ovaj, vezano sad za gomilu nekih to, znaš, kao njihova razmišljenja o ovome, ono. I to je fascinantno kako ti mlađi naraštaj i to, znaš, kao klinke 18, 19, 20, 21, nije bitno, ne sve naravno, ali dobar deo njih kako razmišlja, na koji način razmišlja. Ti vidiš da, znaš, konkretno, recimo sad mislim na jednu devojku, nije ni bitno koja je bila situacija i sve, ali smo pričali, nešto sve mi dugo pričali, i ti vidiš da kod nje nema nikakve loše namere, nema zla nikakvog. Jednostavno, ona je
tako naučena. To je tako, da. Njoj je to predstavljeno kao ispravno, to je tako, to tako funkcioniše. Ja nešto razmišljam, to je to. Znaš kao, pričaš kao novi milenijum. Halo bre, devojke koji su rođene 2000-te sad imaju 19 godina. A to. Znači, znaš kao, druga stvar, čekaj bre, stani. Druga stvar, ja sam 2001. Po govoru. Razlika u vaspitanju. Znaš, mi i kad smo bili klinci, i ranije, to 20 godina, 25, nije bitno. Znate, ti kad pogledaš, bilo je sramota da se hvališ onime što imaš. Znaš, kao je sad vozim ovaj auto, ili ne, ova košulja mi je, ova majica mi je ono. A danas, brate, i ti ljudi koji su to radili u to vreme, su bili seljaci. Je li tako? Kao vidio ovu seljačinu, kao čovjek seljak. Da. Znaš, kao ja vozim BMW, a najnoviji, kao seljačina. Da. A danas, brate, ako se ne hvališ, si retardiran. Kao, da, to je onaj bragging fazon, kao, eto, kao, imam ovo, imam ono. Ali što je najbitnije... Pravo ti kažem, nisam ga puno pratio šta priča, ali sam vidio jedan intervju koji mi je bio interesantan gdje je priča za kokain, gdje kaže... Za narodnjake? Gdje kaže, za kokain, kaže... A ko? Kaže, pitaju ga za kokain. A, Brega, da. Kaže, a jeste, ali to vam je sve... A pritom onaj sarajevski, onaj naš nagled, kaže, da. To je sve... Znaš, kao čovjek, kada čovjek kaže, neko na kokainu napravi najljepšu pjesmu na svijetu. Da, da, da. A neko samo prdi. Da, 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 da. Znači, to jeste. To je što znam od Brege, brate. Da, pomenuo si Vladu Gergijeva, eto kad već pričamo o toj estradi i o tim ljudima koji rade po televizijama ili po časopisima ili šta god na internetu. Eto, baš sam pročitao jedan onaj užasan tekst o tome kako je Vlado Georgijev napravio dobrotvorni koncert u hali sportova za Isidoru Bjelicu, kada je bila jako bolesna i onda doživeo bukvalno veter godine poslove da onaj idiot. Da, ono emisija je sramotna, ja ne znam kako ovo što neko mogu staviti na televiziju. Ono postoji samo dok Kesić bude postojao. Kad Kesić odluči da ode u penziju... Kesić i Ivan Ivanović. Isto kao, je stvarno. Isto kao što su stavili u terminu kad je Olja Bečković na Pinku neka emisija, tweet, pit, neka kao ista ta varijanta. Ali to ne zanima njih popularnost, nego samo da smanje... Kontra, da. Pazi, ovo je Lav, Pajkić... Ne, to čak nije humor, ali vidi da je to bar duhovito. Da je bar duhovito, pa da kažeš kao dobro, bar je duhovito, ali to nije ni duhovito. Ako mu Željko Mitrović dozvolio da radi, nek radi on. Ono, boli me ćošak. Ali, nije mi jasno, ja bih pitao sociologe, psihologe, psihijatre, što su ljudi koji se bave ljudima. Taj dečko, bre, normalno legne da spava, bre, boli ga. Mislim, Mislim, kreneš da pljuješ tako ljude, razumeš, ljude koji su ti... Ali čekaj, na kraju krajeva, na kraju krajeva je, znaš kao, a još da razumijem kao te neke ljude koji su mu nebitni u životu. Ali, znaš kao, da kreneš da pljuješ nekog ko ti je majci, za majku pravio... Pritom nije da su Vlado Georgijev i Isidora Bjelica bili ono ortaci... Ne, tu je samo, samo pokazatelj, skrenuli smo s teme, da, ali samo pokazatelj na što su ljudi ovdje sve spremni zarad novca. I to je to, ništa drugo, vrate. To je što više nema, ja kažem, te 90-te kakve su bile, ne ponovile se nikad. Znaš, kad mi klinci kažu kao kako je 90-ih bilo do jaja, šta je bilo do jaja, ne znaš ništa. Nisi živo 90-ih, možda pričaš nešto što si ono video na televiziji ili čuo ili si gledao filmove ili nešto šta. Prijatelju, da proživiš te 90-te, pa ne bi ih poželeo nikad više u životu. Zaključno sa jebenom 99-om. Sve zajedno, da. Ne do Bog da se ikad više ponovi nikome. A opet s druge strane, kad pogledaš 90-te, 90-ih je u ovoj zemlji, u ovom gradu, imao si dušu. Da. Koje više nema. Da. Potpuno je nestala, sad je bitno to, samo je novac bitan i apsolutno ništa drugo ne postoji. I ništa. Da zaključimo sa tom temom, novac je najbitniji u svemu, apsolutno što nas okružuje, znači ne samo muzici. Pa, realno, da. Mislim da ono trenutno... A sad, kome to odgovara, da smo mi to birali, nismo, ali ovo ono. Da se vratimo na hip-hop, iako morao bi da zamolim Gagu, da sam ja još u prvoj emisiji u najvi rekao da ćemo najviše pričati hip-hopu, ali moramo se dotaknemo i drugih tema. Jer pa dobro, realno hip-hop moramo da poljubimo dupe i nekim gledalcima koji isključivo ne vole hip-hop. Realno hip-hop bi trebalo da obrađuje sve te teme koliko, kojima smo pričali. Aj kao ti da nas poslušaš, ove sve naše gledalce, realno koliko vidim, niko te nešto pretrano nije... kako to da kažem, negativno iskomentarisao. Ajde ti skratiš to vreme sa 3 godine za pesmu i za album, možda na nekih 6 meseci do godine. Ono. Kako bi to sad izgledalo? Možda ti krene ono,
ne mislim posle ove emisije, nego posle cele priče o Sadradići sa Munjom u Stefan Brownu, jel može to da se skrati, da se čuje neki novi album ili bar jedna pesma? Album ne, album ne sigurno, neću raditi ali album sigurno pesma, nikad više, ali pesma da. Neki maxi single, otko znam. Ne, radim, pa kažem ti, evo posljednje dve godine radim na toj pesmi, ja se nadam do kraja godine da ću da je završim. Mislim, realno trebalo bi da posvetim tome jedno mjesec dana i da je završim, međutim, DJ-ing mi stvarno oduzima puno vremena, zato što sam non stop na putu. Da, ti tri dana radiš nedeljno, onda tri dana spavaš, to je šest dana. Tri dana, četiri dana, kako kad, razumeš, i onda kad se vratim, prvo mi treba dan, dva da dođem sebi, da se sastavim, pa onda, a onda te sačekaju normalno kao kući, porodica, klinci, ovo, ono, obaveze koje imaš oko kuće, oko svega. I realno ne uspijem da nađem dovoljno vremena. Znaš, kao, to nije varijanta, posvetim se dva sata dnevno tome, znaš, kao, treba da uđeš u to i izađeš kad završiš, a to mi je onako malo teško. Evo, možemo ovaj ali tim. Ali se nadam, do kraja godine mora da bude gotova pesma. Opet si otreso mikrofon. Ja ne mogu da verujem, ja ko da pripodržim bubicu. Opet si ga otreso sa oproštenjem. Jako. A pazi, nije ovako, svake nedelje menjamo to, ima se, razumiješ, ja ove bubice stavljamo na kost, onajte se. Evo, možemo napravimo duet, Džana Brat i Gruja Koreli. Džana Brat i Gruja Koreli, eto. Gaga će sve da nam uradi, pošto ne može, ona je nervozna. Ostavite se te teme, 90. Mislim, nije ona rekla tim glasom, ona je rekla mnogo muženim glasom. Glas, ja sam to tako rekao. Realno bila je glas razuma. Da, razumem. Pa, pazi, što se mene tiče, ja razum nešto i nemam, tako da nije glas mi okej skroz. Ali hvala Gagi, Gaga je uvijek bila ortak, to jeste, za razliku od mnogih. Jeste. A znači može se očekuje do nove godine. Ne, ti pa znaš, sine, kad je nova godina, znači sad je maj mjesec, znači imaš samo 7 mjeseci. U stvari, da, za tebe je to samo. Znači. A nije, znaš zašto je samo? A uradi kao ovi, dva minuta ne, pesmu, pazi, šta? Pazi. Realno to bi mogli ranije se završiti. Međutim, meni kreće, od početka juna imam raspored neverovatan potpuno. Idem na svjetsko fudbalsko prvenstvo za umjetnike. Razumeš? Svjetsko fudbalsko. Nismo došli se vređamo, šta je to? Idemo svjetsko fudbalsko prvenstvo za umjetnike, brate, igramo svjetsko fudbalsko prvenstvo. Čekaj, glumci, muzičari. Jesi ti fudbaler ili umjetnik? Ja ne mogu da. Kako ideš? Ne, ja sam, izvinite, ja sam golman. Da. Nisam golman, ne do bog, stvarno tu se ne bih snašao. Mada se teško se snalazim i na špicu, ali dobro. Ja kažem, nikad ne treba uzeti u timu. Nisam brzo, zato nemam tehniku. Da, pa to je to. I to se svake godine igra u Moskvi. Ovo je prva godina da idem i ja, i jako mi je drago što će biti tako. Bar bi trebalo. Ja, znaš možda ko nastupa. Ali dobra je fora što pored toga što se igra fudbal, pa pomenut ću neki ljudi, ali pored toga što se igra fudbal, to je mali fudbal, tako? I neki koncert. Ili veliki fudbal. Veliki fudbal 11-11, veliki teren, sve da. Tu i koncert gde se ono koji izvode neke pesme i sve to, i ovi naši su prethodnih godina imali puno uspeha, tako da imamo težak zadatak da opravdamo, el tako, poverenje. Bili su treći u fudbalu. A mislim da su, što se koncerta tiče, bili prvi, da. Ja ne znam ove godine ko će sve da bude, ali mislim da su sigurni Bane Lalić MVP. Da je celu noć, celi Nigor, dan. Nigor ove godine ide, to će biti jako. A taj Bane normalan čovjek. Ona pesma, celu noć, celi dan, ja sam, dečko, do čemu si, daj mi telefon od dilera, meni je taj, znaš koliko, pazi, izvini što, meni je ta pesma toliko gotivna, a ja kad gledam taj spot, ja ne mogu, ja stavim sluške i onda se sklonim i kao, onda mi na televizor izlazite vi i reku svi kao, znaš, dobra zajebancija, ti u onom, neki gliser, ono, i meni je super pesma. A ja različim, čekaj bre, meni nije bro, baš tako ono, kao, znaš kao, a pesma mi je super. A dobro, ne, ali on je takav je realno primat, on je jako pozitivan, jedno od najpozitivnijih stvorenja koje znam na svetu i jedno od najneodgovornijih stvorenja koje znam na svetu, u isto vreme. Ali u današnje vreme je loše to ono kad je neko pozitivan da ga pitaš si normalno. Šta ti je ko? Znači mora da znaš kao. Ali okej, ide Lalić, ide Nigor, Andrija Kuzmanović mislim da ide, Marko Đurovski, ne znam ko sve ide, nemam pojma, dosta glumaca ide.
Pa mora da vas bude jedno desetak, 15, to moraju izmeni. Ima ovo ekipi, mislim, više, ima 20, možda čak i više ljudi. I to preko leta, dobro, u Rusiji jer, jer nije se uvek... igra, koliko sam shvatio, svaki drugi dan se igra utakmica, a realno ja sam odigrao jednu pripremnu i nisam mogao 15 dana da dođem sebi. Pa to ti kažem, to ti kažem. Tako da ide, ide dosta ljudi i mislim da će to biti onako super druženje na prvom mestu. I onda posle toga ide posao Crna Gora, pošto celo leto radim u Crnoj Gori. Mislim, imam posla i ovde, ali iskreno kapiram da mi je isti posao i Crnoj Gori, a mnogo mi je lepše da budem na moru nego u Beogradu. I onda realno sam nazad, realno, da. Svuda puštam tip kopi R&B, nema ništa. Kažem, ima na nekim mestima gde mogu pustiti nešto malo tvrđe, trudim se da bude malo tvrđe, negde gde je komercijalno, trudim se uz tu neku komercijalniju varijantu da im provučem i nešto od onog što ja mislim da je kvalitetno. U zavisnosti kako osjetiš vibe-a. U zavisnosti od toga kakvi su ljudi, ali nikad ne idem preko neke granice za koju ja smatram da je, da je ono granica dobrog ukusa i to je to. Sad sam prošli vikend u petak sam radio u Austriji u nekom klubu, ali ne, nije srpski klub, nego neki Austrijanci. Nego domaći. Austrijanci drže klub i, i nije bilo, mislim bar ja koliko znam, nije bilo naših ljudi. I tu recimo ono, bio je dogovor kao nema ništa od domaćih pesama, puštam ono što su svetski hitovi. I čak je bio dogovor da bude malo tvrđe, da bude hip-hop, manje R&B-a, više hip-hopa. I to mi je toliko prijelo da to nije normalno. Onako, stvarno dobro. Znaš kao, puštam neke, recimo, puštam neke stvari koje u Beogradu možeš da puštaš kao neki warm-up. Tamo slobodno možda ih pustiš u onom udarnom terminu i svi džuskaju. Znaš kao, dok je ovde valjda to, ono, ponavljam non-stop, ono, jede se sarma punjena paprika i pije se rakija, pa muzika mora da krlja, ne možeš ti pustiš nešto. Prijela ti Austrija, prijela ti Kinta. Mislim, pa i prijela je, naravno, da, pa mislim posao, jel tako? Pa to tako to je posao, kažem. mora da bude plaćeno. Možeš uvijek da odiš ali, u Austriju da vidiš lepote Austrije, ali da, ali je bilo, stvarno je bilo jako, jako dobro, jako dobro. Znači sad si počeo se baviš i fudbalom. A fudbal, to će biti hobi. Haos. Ja ne mogu da verujem da su evo dva sata prošla, čak nas ni Gaga nije ispljuvala za dosadni ste, a to verujem onda da je dobar znak. Pošto ja ne mogu na svom mobilu da vidim kako mene kritikuje ili me hvali, ali što sad ti kažem, da planiraš na duže vreme da ti to bude ono DJing, sve to? Brate, ja već, ja ne znam koliko, jedno 10 godina se ozbiljno bavim time. Znaš, pre 10 godina sam mogao da sebe da kažem sam puštač muzike, sad već mogu da kažem da sam dobar profesiju, DJ. Da, jer ne znam, ja, znaš, kao u to sam ušao kao eto, hobi, malo, znaš, u nekom trenutku se zasitiš cele priče na taj način, ne mogu se zasiti muziki jer realno muzika je nešto sa čime mi počinje dan, sa čime mi se završava dan, znaš, kao prva stvar koju uradim kad otvorim oči, pusti muziku, razumeš, i stvarno je muzika nešto što volim, brate, nešto što mi prija. I dokaz je to da ne moraš da budeš dobar muzičar da bi bio dobar DJ, obrto nema to baš neke pretpostavke. Pa može da bude dobro, ali ne mora da znači. Ne mora da znači. Ima nekih stvari koje primećujem kod dobrih DJ-eva, koje primećujem kao sitne mane iz prostog razloga što se nikad nisu bavili muzikom. Znaš, neke stvari koje ja vidim, a verovatno publika koja to sluša verovatno ne vidi. Maš, možda se ja i tripujem, ali u svakom slučaju je bolja varijanta ako si i muzički potkovan, ali nije neophodno. Pitanje za mene, da li ima šanse da dovedem nekoga iz Budweisera? Koliko ja znam, gotovo niko iz Budweisera više nije u Beogradu. Ja upravo vidio sam se pre nekog vremena sa jednom od glavnih članova, zaborio sam trenutno njegovo ime, divan čovjek. Baš mislim tad na Dorče placu, ne znam, ovo je bio slučajno, mislim da živi u Londonu. Bio je jedan član Budweiser koji je čak imao neki svoj solo projekat Next 47 ili Boost 47. Mislim da je to ono, Krle, to smo stavili na kompilaciju, da. Ono, Black za 21. vek. Ako se oni jave, ako uspem da ih nađem, drage volje. Da, ja sam njega kontaktirao, čini mi se, za... To je na prvom albumu pesma On je lud od Budweisera koju sam obradio, njega sam kontaktirao za dozvolu. Da, to je jedna od prve njihovih pesama, ono, u principu. Pa ja ne znam koja je prva, znam to koliko klinac u srednjoj školi. Mislim da čuješ Buku, ali nisam siguran. Da, imali su, ali su bili odlični, odlični. Pa, nije što su prvi, ali su zaista bili među najboljima. Da. I imam još par samo pitanja za tebe da prekinemo kada je najbitnije, da bi mogao da dođeš i neki drugi put, naravno.
tvoj, šta se desilo, si možda se vidio sa, ko čemu baba u Štipcima ili kako to već ide, si se vidio sa tim devojkama iz tog čuvenog spota i tih tvojih spotova koji su bili omiljeni iz više razloga, oni su sada sve mame, je li tako? Možda uglavnom, i babe, da, ko da, zna. Da, neke sam vidio, neke ne, nemam pojma. Cindy sam vidio sad relativno skoro. S vremena na vreme je sretnem tu i tamo. Videli smo se sad skoro, mislim, skoro. Radio sam remake pesme iz spota, bit ću tu. Aha. Pa se pojavila opet u spotu i meni ona sad bolje izgleda nego 96. Kad smo snimali prvu verziju. Iskreno, ona danas izgleda bolje nego tad. Pa to je zato što si oženjen. A misliš da to? Ne, ne, ozbiljno, velika devojka, sjajan izgleda. Ne, mislio sam da, a vratno su te ova ovde, ova onde po svetu i to. Pa jesu, neke su se dobro udale. Si već da, pomenuo. Da, pa dobro. Mislim, ali ipak je ljubav na, po na prvo mesto. Naravno, mislim. Ipak je ljubav pobedila. Da ne misli neko da mislimo bilo šta loše o to. Reci mi, po pet sve nek bude. U stvari, pretposlednje pitanje, pet domaćih pesama ili albuma ili kako god hoćeš, kako bi poređao, pesma, album i MC. Po pet. O, brate. Domaći. Po pet? Ne, možda tri, ajde, nema veze. Šta se ljutiš odmah, jebo? I po tri će da mi bude mnogo. Izvinjavam se što se prodro. Pa ne znam, aj pesme, ali ne mogu da ih rangiram sad prva, druga, treća, peta. Ne, nisam mislio rang, nego... Evo, pomenuo sam Karantin od Voodoo Popaja, pomenuo sam Who is the best, Tvoje nebo za mene. Pa ne znam, otkud znam. Ne znam, teško mi je da znaš kao sad još jednu, a ima ih milion. Šta? Ko je? EKV, da, dobro. Mislim, čekaj, hoćemo da se ono orijentišemo samo na hip hop ili ajde, sve. Ajde, ako ti je lakše, piči ne, dalje. Ba, ajde, kad je hip hop, eto pomenuo sam. Šta je od EKV? Brate, šta god. Sve, ja. Svetrom uz lice, album, ono, koja god sa tog albuma, dobro, recimo. Dobro, taj bend je bio, mislim, deseta godina ispred Evrope, jeste. Kamoli. Jeste. Ali, ajde, eto to. Ajde onda bar 3MC-a. 3MC-a, pa nemam pojma, eto, pomenuli smo Relju. Iz VIP-a, on je odličan MC. Marcella koji ono ima, ja mislim, najbolje tekstove, i kao MC ono izuva. Pa brate, znaš šta, tu mogu pomenem Vardeljana, mogu pomenem Struku, mogu pomenem ne znam koga sve, ali ajde, neka bude Struka. Znači šta si rekao? Relja, Marcello i Struka. Struka, da. Da. Pa, dobar je to izbor, realno. Pa jeste, ali ima tu još ali ljudi dobro, koji mogu da uđu u dobro, mislim, ali, naš, ali ajde kao kad budeš kažeš tri. Ili kad budeš, pa, setit ću se još milion drugih, brate, isto evo, kao kad su pesme da. U pitanju i MC-evi i bilo šta. Ja bi, znaš, kao u ovom trenutku sada me pitaš ono 6 i 6, ja bih bio fazonu... Da, pa zato si, naš, zato si tako reaguo kad si ti rekao 5, kao daj, kao što 5. Da, kao nemoj to da mi radiš. Ja bih stavio... Recimo Kizu Robin Hooda na prvo mesto. I dobro, Kiza. Računajući tekstove, pazi, pogledati i vokal, tekstove, energiju, da, Kiza, Ikac, mislim, znaš, ali kažem ti sad, znaš, da. Tri, kažem, je, ono prvo što mi padne na pamet. Meni je da ne budem ono sebičan, pošto smo bili ekipa i drugari, Andrijs, Who is the best, bio odličan. Jeste odličan, vokal, odličan. Zato si ga ti izvao na stara škola, nova škola. Pa, apsolutno, da. Da. Šta da ti kažem, ne mogu da verujem, nisam mogu da verujem i sa Marshallom, jedan mi drugi kaže, nemojte da kao kenjate dva sata, kao to je previše za YouTube, možda i jeste. Da, realno da, ko isprati dva sata priče, znaš, kao okej, presečeš nekom muzikom, ovo ono... A to jeste, ali mi ćemo budući da sečemo muzikom i možda ćemo biti kraći, ali moramo da izguramo malo vas heavyweightere, vas stare ljude, mislim stare u pozitivnom smislu. Pa mi izređam! Ne. A šta ti smetalo, heavyweighter ili star? Jedno i drugo! Grske, moramo da ispoštujemo. Vidi, ništa nemoš te opere. I ne gotova. Eto, vidiš kako je zajebano kad radiš uživo. Ono, ovako bi lepo u montaži, možda to, znaš, i ostali bi otaci. Znaš kao, zustavim te i kažem, brate, i seci, ja ti kažem, zašto? Zbog čega? I, zbog da jedeš govna, i sutra, i sutra kao sa džusom, ono kao, ćao, grujo. Što mi džanke će pružati ruku, ne razumijem. Ali dobro, drago mi da si bio gost.
drago mi je što ono, kao dva sata je prošlo. I meni je drago, vrate, što ti me zvao da me podsjetiš na celu tu priču vezanu za geto i da ti poželim sreću sad sa ovim novim formatom. Hvala, hvala. Mi ćemo, pozdraviti ljudi, mi ćemo i reći, sledeće nedelje ćemo najvjerojatnije imati uključenje gledalaca preko Vibera, da ne moramo da se cimamo sa chatom, jer je teško voditi emisiju i razmišljati o chatu u isto vreme i čitati. Takođe ćemo imati i donacije, one klasične kao što imate u svakoj emisiji, pa ko je raspoložen uvek može da donira, para nikad dosta, realno za ovakve stvari koje su ipak uređene, uz dosta ljubavi, mnogo više ljubavi nego para, o čemu smo i u principu i najviše pričali ove večeri. Ništa, Dalibore, kako smo ono rekli, grubijane, grue. E, ali vidiš, to je nova informacija, posle toliko godina da čujem novu informaciju vezano za ime. Da, novu informaciju vezano za ime, posle toliko godina mislim da je nemoguće. Ali eto. Zbog dve stvari ti hvala, hvala ti za ono što si radio za istoriju hip-hopa i takođe hvala ti što si došao na poziv i uradio intro koji smo vrtili juče i danas. Ja bih zahvalio svima koji ste nas gledali. Gledajte nas i sledeće četvrtka 19 časova. Gost će biti malo iznenađenje. Možda minus prvo pitanje, pošto sam rekao da imam samo još dva posle pitanja uz izvinjenje tebi. Koga bi želao da vidiš kad bi imao vremena, recimo na putu da odgledaš geto za sledeću nedelju, koga bi želao da vidiš? I da sa tim završimo. Brate, Kiza Robin Hood, odlično. Kiza Robin Hood. Da. Dobro. Ajde, vidjet ćemo šta ćemo da uradimo. Uglavnom, hvala vam svima i čujemo se i vidimo se, što je najbitnije sljedećeg četvrtka. Svako dobro, prijatno. I know you're gonna dig this.